Koji je zaplet? Šta se, mislim, neko je mrtav, pretpostavljam. Mnogi su mrtvi. Mnogi su mrtvi. Ubre. Mnogi su mrtvi ili barem nestali u prvoj epizodi. Pa. A, izvini. Dobro, izbacit ćemo. Izvini, ali koga... Kako uspjeli spojiliš prvu epizodu već? Ne znam, ali samo je izletelo iz mene. Izvinite, molim vas. A Radoš Bajić je napravio kako Oppenheimer šeta, kad to šeta ka bombi, šeta 20 u, minuta. U, on bi tek, da. Pali njegove cigaru, pa i dalje treba. Šeta. Ali Oppenheimer je četnik. O Bože. Viktor, ali možda naš podcast bude trajao još 10-15 godina. E, pa to sam teo da kažem. Da li ćemo u jednom trenutku to biti mi koji... Ne. Što, pa čekaj, ne bih volela da trajamo 30 godina. Morat ćemo da počnemo da psujemo. Volela bi... Samo će biti masnije fore, da. Ma, provalit će ljudi i kad prećutiš. Jeste, pošto čitaju zahvale. Molim vas da počnemo. Ne. Šta da počnemo? Ćao, ljudi. Ćao. Šta imamo neku prepirku ovde lične prirode. Tako je. Ali nećemo sad o ličnim stvarima. Doći ćemo do nje u drugom ili trećem satu. Ovo je mali teaser. Ne, molim vas, saberite se. Dobro, okej. Okay. Sabrali smo se. Dobar dan dobar i dan. Dobrodošli. Kakva transformacija? Dobar dan. Dobar dan! Šta ti je profesionalizam, znači ne mogu da verim. Da, čim se uključe kamere, to je potpuno druga ličnost. Ovo je već gorelo, popkast već gori, znači nema ono palimo to, nego već smo krenuli. Odmah u glavu. Da, za razliku od popkasta koji gori, naš terarijum se malo sasušio, tako da sad naš ovde... terarijum je izgoreo. Kristijane, izvini, brate, ne znam šta se dešava, morat ćeš ponovo da dođeš. Terarijum je sagoreo. Moguće da sam ga ja ubio, a? O Bože. Pa možda si malo doprineo o tome, ali mislim da je radijator presudio. Tako da definitivno ćemo morati... Počela je sezona grejanja terarijuma. Definitivno ćemo morati negde drugde da ga držimo. Jeste se uželi ljudi podcasta? Haj. Ej, mogu ti reći da jesam. Iako nisam pročitao ni pogledao ni približno onoliko stvari koliko sam mislio da ću uspeti isto, za ove isto. Dve nelje. Znači možda čak i manje, jer kako dete postaje sve veće, ja nekako imam sve manje vremena. Mm-hmm. A deca opet se pravdam, neću se pravdam. Nemaju obzira ta deca uopšte. Nemaju obzira. Ja samo nekako nisam, ja sam isto tripovala da ću sad kao ima pogledam tri serije pa ću da ono na kekečim štek, razumeš, da imam tamo do marta, aprila. Aha. Ja sam svaki slobodan trenutak ja sam koristio da spavam. Pa dobro, i to je okej. Okay. Baš smo zainteresovali naše gledalce, kao bit će ovo sjajan podcast, niko sad ništa nije uradio. Ali zapravo će biti. Biće. Nijedan biće, ništa biće, nisam. Da. Pa dobro, nešto smo uradili. Aha. Aha, ti nisi ništa. Nešto. Ovo ne obećao. Dobro, na početku odmah da se zahvalimo svima vama koji nas podržavate na Patreonu i na, da kažem, na Instagramu i na YouTube-u. Moći će uskoro i na Instagramu i da nas podržavaju. To vam nisam rekao. Da. Kako? Biće dugme koje se zove subscribe, što znači nešto tipa join na YouTube-u i ne znam, ono, na Patreonu isto join. Znači isto će moći kao da kreatoru, odnosno autoru Instagram profila uplatiš nešto ako želiš. A gdje ti saznaš sve te stvari? On je čovjek iz budućnosti. Video sam da na nekim američkim profilima već ima i kliknuo sam i kao da vidim šta se dešava i kao možeš da im platiš koliko hoćeš. Na što ti sve klikćeš, druže moj? Ali nisam nikom plišta platio, nemoj te brinuti. Bajdica. Nego sam onda istražio, kucu sam u Google, subscribe Instagram Serbia. When will I become rich? Yes. Because of my Instagram. When people pay me. Subscribe. My perfect body. Yes, to me, money. This cash, way, cash. This way. I nisu napisali kad će, ali bit će. Znači, pa to dobro, je ono, mi, da, kod nas sve malo kasnije. Prvo za Kanadu i Ameriku i za ove neke Japane. Za te bogataše. Da, a tek onda za nas. Dobro, okej. Okay. Okej. Dakle, hvala vama koji nas za sada podržavate samo na Patreonu i YouTube-u, uskoro i na Instagramu. I naravno, hvala našem prijatelju Converse-u koji je i ove sezone sa nama. Da li je to najjači? I na nama. Legend i na nama i na nama. Jeste, da. I u nama, u našim srcima. Tako je. Znači, tako. Meni i na Viktoru zapravo. Pa dobro, i da. I u nama. Jeste, u meni jeste. I Nenadu i jeste. Na Marku i Viktoru. Jeste, i ja imam patike, ne vidi se. Ne mogu da dižem nogu baš. Šta da vam kažemo, sem da su... Šta da vam kažem, prijatelji, sem da su i dalje aktualni tu neki popusti, idite na njihov shop, možete da vidite super cool patike. Mnogo me ljudi pitaju za patike, i moje i one mašine. Mm-hmm. By the way, odlične su i jedne i druge za zimu. Mm-hmm. Pa, nisam super, to dovoljno jesu. Puta pomenuo. Ja tokom praznika nisam uspeo da izbegnem, tako kažem,
metak, da morao sam da odem i da kupim Maji jedan par u... E, ja sam Jasmini kupio za novu godinu. Otišli smo sa namerom da kupi jedan model, ali onda videla drugi u koji se zaljubila i kupila i sad eto tako ide i okolo i priča kako je modern. Ali to je nemoguće. I mi kad smo išli da biramo, ja sam ne znam koliko pari probala i onda sam se kao većala pa pitala ove ljude što rade tamo zato što kako da izabereš kad... Treba da apelujemo na njih da smanje ponudu. Tako je. Mora se oduševiti kad te vide kao ja, sad ćemo dva sata imaju, da vrši ankete. Imaju okej ponudu, još kad daju neki popust, to je ono... Znači, ne možeš da izađeš iz prodavnice prosto. A sad je milenica, tako da ostavit ćemo vam link ka njihovom šopu. Ako već ne možete da se pročitate do njihovih radnji uživo, onda lepo online, cake, cake, cake i kupili ste. I sada da pređemo na glavni deo zbog kojeg smo se danas okupili. A to u velikom broju. Formalni deo. Formalni deo, a od čega ćemo, serije ili filmove? Pa serije. Serije, definitivno serije. Pogotovo pošto je Viktor pre 6 minuta rekao šta sam beše gledao od filmova. A, da, setio sam se, a kasnije ćemo o tom. Ja sam, boga mi, gledala najaktuelniji od svih filmova trenutno. Serija. Koji? Pričamo sad o serijama. Serije. Džeja. Ma čekaj bre. O, čekaj bre malo, stani, serije. Ne, ajde serije. To posle, sad serije. Dobro. Ali svaka čast. Hvala. Pričat ćeš o tom. Okay. Čekaj, serije. Izvini, zar nije premijera na dan kada ovo snimamo? Ti si išao na novinarsku premijeru? Ne, premijera je bila 16. A 17. u Novom Sadu. A, ja sam video u bioskopima od 18. U bioskopu. A, okej. Okay. Izvinjavam se. Dobro, serije. Serije. Ja sam gledao... Hoćemo još jednom da kažemo, serije. True Detective se gleda. Tako je, bre! Nova sezona. Wow, jednu epizodu ste pogledali, pa svaka vam čast, legende. Alo, dečko, aj pogledaj ti još neku mini seriju, pa je prodaj ko seriju. Mene vređaš kad pogledam seriju koja ima 4-5 epizoda, vi ste fotono pogledali smo i prvu epizodu nove sezone. Ali ja kad sam gledao, ja nisam znao da ima samo jedna epizoda. Naravno da ima samo jedna, izlazi svake nedelje. Ti si herojski ušao, ti si hrabro ušao taj projekat, ne znaju ti šta te čeka. Kad je vidio da ima samo jedna epizoda, pogleda još 3 serije. Ali pritom, Marko, da ti kažem nešto, to je toliko genijalna serija da smo mogli možda pogledamo jednu epizodu prve sezone i opet možemo pričamo pola sata koliko je ta serija dobra. Jeste, ja nisam pogledao ovu posljednju epizodu, gledao sam prve 3 sezone, stvarno je sjajna serija, jedva čekam i nisam stigao da pogledam ovu prvu epizodu. Ja ću malo da pustim da se nakupi. Tamo barem druga pojavi pa da mogu da vežem. Joj, ne znam šta da vam kažem, ja sam pogledala, u sred Viktore, ajde ti. Da, meni je baš deluje do jaja. Iako ja ne volim u startu, ne volim te filmove i serije koje se dešavaju na nekom severu. Ne znam zašto, ali nikad me to nije... Ne znam, izvini, greška je u meni. Čovjek svaki put nauči nešto novo o tebi. Pa znam, nego nervira me to, zato što generalno nisam neki zimski tip i onda me nervira kad vidiš tu hladnoću. Smrzavaju se bljuzgavici. I zato, ako želite kurs norveško, idite na sever, kod mene dođite. Ne, kažem ja ništa, Norveška je strava zemlja i ova, gde se dešava, o nekoj Aljasci nešto? Aljaska, da. Lepo. Nešto, uglavnom na severu Amerike nekom. Da. Nije, brate, Aljaska je leti cool. Pa ti si bio na Aljasci, nebitno, uglavnom moj je problem, ne, pričamo sad o mojim problemima, i pored toga što je sranje setting, meni se, baš mi se svidjelo prvo, ali ja isto volim, ja nisam gledao drugu sezonu, moram da kažem, aha, da se ogradim. Počeo sam da je gledam kad sam vidio da ovo samo ima jednu epizodu, pa sam se onda vratio da vidim drugu. Prva i treća su bukvalno remek dela. Prva. I treće remek delo. Meni bre i druga, ja mislim, ali to je problem kod tih serije, barem ja imam taj problem kada prođe mnogo vremena, se ti pogledaš prvu sezonu i bude ludilo i onda nakon 2 godine gledaš drugu koja isto bude super i sad meni je teško da ja uporedim kakva je odnosu na prvu sezonu jer je prošlo mnogo vremena. To je jedino ko u cugu gledaš pa onda možeš da kažeš šta je bolje, šta je gore. Ne, naravno, ali jako mi je interesantan taj koncept koji su oni kao izmislili, a tu je već... koliko desetina godina taj koncept da detektivi rešavaju slučaj. Međutim, nekako kao da su ga ponovo izmislili. Ne znam kako to da objasnim. Detektivi koji mnogo pričaju. Da. I ovaj... I dosta su mračni. Dosta su mračni. Baš mračni, da. I ima tih, ajde kažemo, realnih, vrlo realnih stvari koje se dešavaju. Ne rešava se slučaj odmah i niko nije genijalan nešto posebno, nego ga... ne reše zapravo i onda mu se tek vrate, jel, posle X. Meni se sviđa i taj moment okultnog koji se ubacuje, da ti sad kao ispituješ i te neke malo, neke sekte, neke običaje, neke sada... Ma da, to nešto mračno u čoveku.
Jeste. Zlo. Da. A Dora, recite mi, pošto nisam baš gledao u prvu epizodu nove sezone, koji je zaplet? Šta se, mislim, neko je mrtav, pretpostavljam. Mnogi su mrtvi. Mnogi su mrtvi. Ubre. Mnogi su mrtvi ili barem nestali u prvoj epizodi. Pa... A, izvini. Dobro, izbacit ćemo. Izvini, ali koga... Kako uspjeli spojiliš prvu epizodu već? Ne znam, ali samo je izletelo iz mene. Izvinite, molim vas. Budući gledaj prvih 7 minuta prve epizode i to pričaj. A možemo da izbacimo, izvinite. Bipovaćemo, mislim da je... Bipovaćemo. Zaplet je ovakav, istraživačka stanica na... Arktiku. Arktik je, bravo, Arktik je. Opa, to je baš sever. Nije, baš znači, nije Aljaska, bravo, moja greška. Znači, još grđe ono, hladnoće i sve je zamrznuto. Sam izmislila ili jeste? Nisi izmislila. Znači, stanica negde, je tu. Negde je baš, ono, što je moguće dalje, odnosno bliže severnom polu. Uglavnom, mrak je non-stop, isto je još jedna od stvari koje... ćete verovatno uživati u seriji. Da. I nestalo je osmorica istraživača iz neke... Stanice. Te stanice istraživačke koji istražuju iz raznih su delova sveta, znači nisu svi Ameri, nego je baš ono internacionalno. Međunarodna, da. Međunarodna, istražuju klimatske promene, bla, bla, bla. Bukvalno i poreklo života. Jel ima neko naš? I poreklo života. Jel igra Biković? E, nije Biković. Biković za tek čeka... Ne. Koju beše seriju? White Lotus. White Lotus, novu sezonu, da. Jeste, i Viktore, ajde dalje, ja ću da... Te djavo lidero da kažeš nešto, ne bi smela. To je opet neko malo mesto blizu te istraživačke stanice i naravno svi se znaju i Jodie Foster je tu glavna neka policajka, ima ćerku, ona ima ćerku. Šta? Ništa, nastavi dalje pričaš. Ovo sad delujete kao da zajedno položete ispit i zajedno ste učili nekih skripti koje se nisu baš najbolje učitele. Ne, nego samo postoji neki detalj o toj ćerki na koji ja sumnjam, ali uopšte ne znam da li smijem da kažem ili ne. Evo, istina. Mišli da joj nije ćerka? Mislim, jel smijem da kažem? Ma, ljudi bre, dogovorite se. Mislim da je usvojena. Zato što kad se voze kolima i... Šta god, mislim da to nije bitan detalj. Šta god. Ja sam mislila ćerka van zemaljac kako si zastala. Ćerku i sina. Nema sina, Kako nema sina? Nema. Da, komplikovano je. Jeste vi gledali istu seriju? Ne, komplikovano je, zato što ti ne kažu ti odmah sve, znaš ko je kome ko. Izvini. Pazi, mi smo detektivi koji provaljuju ko je kome rode. Čekaj, Viktore, kako je nije sin, pa šta je onda? Ne, ispostavite se da je sin u stvari ta usvojena ćerka. Nije njen sin. Nego čiji je sin? Od ovog, od oca. Jesmo. Pa ko je majka? Jesmo mi upali u seriju Siniše Pavića, šta je ovo, kakav je ovo dijalog? Ovo je ili indijski ili latinoamerički. Mislim da ti kaže, on je otac, ali Jodie Foster je majka. Ja nisam siguran u to. Okej. Okay. Ni u jednom trenutku ne kaže ono njemu, hej sine. Niti... Kaže za šankom, kad pričaju o sendvičima. Šta kaže? Kako je, tata ti nije pravio sendviče, zato i ne znam. A to je tata, ali to je tata. Ali mama zna zato što je ostavio sendvič u kolima i onda zna koliko dugo je sendvič stoji na stolu. Sećaš se te priče? Neka mama. Pa ona je mama! Ljudi, neće niko gledati seriju, jako ste ih ne zainteresovali. Evo, ja gubim sav entuzijazam da ovo pogledam. Dobro, ajde čekaj, ne. Znači, poenta serije da otkriješ koja je mama, koja je tata, da, tupe deci. Da ti kažem, mi smo detektivi. Znači, slušaj me, oni su nestali, ti naučnici, i sada Jodie Foster kreće da traži, da pokuša da reše slučaj. Oni pronalaze jezik, iščupan jezik, da, ispod čanka, da, toj stanici. I kada sazna da se pojavio jezik, pojavljuje se druga detektivka. Asocira je to na stari slučaj. Od pre 15 godina. Od pre 15 godina. Kao a što pa često beš oni imaju svim. To. Da. Je u svim. Jel u svim, zaboravio sam, da. Pa ne znam da li u drugoj, ali u prvoj i u trećoj imaš flashbackove na pre 20 godina, jel tako je? Kad su napustili neki slučaj, jer nisu mogli da ga reše. Jeste. Tako je bilo sad i sa... ovom tom jednom devojkom koja je bila aktivistkinja koja se bori ekoaktivista nešto, imala sukob sa nekim rudarima koji su radili sa svima u gradu, imala sukob koji tu rade, jel tako? Da. I ona je pokušavala da zaustavi te njihove istraživanja, poslove, bla bla bla, i svi su je mrzeli i sad ne zna se koju je
ubio. Ali brutalno je ubijena. Brutalno, da, jeste. Ubijena i iščupan joj je jezik. Koji nikad nije nađen. Da, eto, to je i odatle kreće sva radnja. I da, ta žena druga, ona je kog porekla, izvini? Pa, to su neki urođenici, jel? To da. Su neki domoroci, tamo, ja ne znam da li pominju kako se zovu. Zaboravila sam tačno. To ali... su neki Eskimi. Ja, ajde, možda sam sad uvredio nekog. Možda si uvredio, kaži domoroci. Da se izvijem svim Eskimima koji nas gledaju. Domoroci. Rekao sam domoroci. E, znači ona je domorotka. Native people. Native people. Da. A isto i žena koja je ubijena je native people. Da. I onda se naravno sve vreme provlači linija da je, da ni taj slučaj nije tako dobro razrešen iz prostog razloga što ona nije Belkinja i da je ubijena Belkinja. Bilo ih je baš briga, da. A pa će tu biti malo nekog okultizma možda, njihovi običaji. Ako neće, fali jezik, jebot, mislim, neko čupa jezik tek tako i radi te stvari koje ćeš da vidiš da ja se radi. I samo... ne samo to, nego ovi su nestali i sad kao odjednom je bez traga. Mm-hmm. I to, ta scena kad oni nestaju je vrlo okultno čudna. Mm-hmm. Znači vrlo samo je, ovako? Vrlo je hororična. Aha. Ja se jako plašim, nice. Iskreno da vam kažem. Sviđa mi se. Tako da ima misterije. Uspeli ste da me malo zainteresujete, malo i da kažem. I pojavljaju se neki, znaš, ono, i samo se osjeća ta neka napetost, znaš, ima neki, pojavljaju se taj neki bosi lik, koji je otprilike duh, da, ja pretpostavljam, ne znam. Ima dosta čudnih stvari, neki beli medved se pojavljuje. Jeste, tako? Koji sad ne znam, njena ono, halucinacija, da, ili šta. Onda ima taj moment na početku gde kao Jeleni, neki čovjek hoće da ubije nekog Jelena Irvasa, šta je ono? Da, jeste. I onda oni samo u jednom trenutku... Nemoj da kažeš. E ti, da. Nemoj da kažeš. Pa to je prva scena. Pa znam, nemoj da dobro, kažeš. Dobro, neću kažem. Ljudi moraju da se kapiraš. Okej, okay, svakako... Da mi motiv Jelena, izvini, sve češće primećujem u tim nekim psihološkim thrillerima, hororima i u onoj knjizi, što sam pričao nedavno, Plen. Uh-huh. Isto se pojavljuje Jelen. I baš je jezivo. Pišite nam u komentarima čega je Jelen ste, simbol. Šta mislite o Jelenima? Da. U ovom filmu prošli popkast što smo pričali isto krdo Jelena i hopkoli. Bile su nekad sove, sad su Jeleni. E, ali hoću kažem da od prvog kadra, od prve scene faktički u epizodi, tebi kreće neka nelagoda i napetost. Ti se vreme osjećaš opasnost da je tu i tek, mislim, samo što su kao otvorili likove, ali ti dalje ne znaš šta se tačno tu dešavalo. I plus, povrh svega toga, imaš sneg i led i bljuzgavicu. Što je najveći horor od svega. Yes, oni zapravo i nestaju prve noći, pošto ta noć kod njih traje 3 dana. A čekaj, u svakoj sezoni, ako se ne varam, su i bile kao neka 2 detektiva. I sad je Jodie Foster, još ima još nekog pa u sebe. Pa ta domorotka koja je bila detektivka, ali je skinuta sa slučaja i sada je regularna policajka. Da, da. I one su kao tandem sada će rešavati pa zajedno. Pa one su u prvoj epizodi, verovatno će rešavati zajedno, ali u prvoj epizodi su baš posvađane i ne ulaze. Da, to obično tako bude. Jeste, ali prosto ova osjeća odgovornost zato što nije otkrila koja je ubica ove devojke od pre 15 godina i neće da se oni, ovaj u fazonu, brate, pali, nisi, ti si policajka, ovaj u fazonu, brate, proganja me, moram. I, super je. U svakom slučaju, baš je ono da te zgrabi i sad me nervira što nema da izbinđujem sve. Ne, tačno, tako je napravljena prva epizoda da si u fazonu da postoji još 9 komada, sela bi rekla, prijatelji, nećete me videti. Ono, ako ste u tom fazonu da ne možete da izdržite, ako ste se navikli na binđovanje, možda preporuka da sačekate da izađu sve, ako imate baš... Koliko će biti 8 epizoda ili, ja se zna? Ja ne znam. Nisam pogledao. Gde ste, nesim, da li je bilo ovih do sada 8 ili po 6? Bilo 8, ja mislim. Sve u svemu, dosta napeto. Ja možda nisam reper za sekiraciju, pošto me plaše razne stvari, ali ovo me onako, ovo je vrhunac mog straha koji mogu da ono iznesem, a vidim da će biti još luđe. Znači, baš onako sve se meša i ti neki neobične neke pojave i sekte ja i ubistva tu... i trčanje i još sneg. Još samo trčanje je ipak najveći horor. Zombije dubac. Ja se ovo što pričate zvuči zanimljivo, nego se uvek pitam kad je takav neki ludilo zaplet kako će rešiti to. I uvek se pribojevam da kraj ne bude onako njeh. Pa čekaj, ali u prvoj
i u trećoj sezoni je bio meni prilično dobar kraj, da, zato nemam strah. Prvo je mnogima smetao kraj, bio je malo si očekivao više. Da, meni je smetalo on. Zbog one filozofije cele. Pa ceo vozite neka filozofija, neka takva napetost i onda ja sad zaboravio detalje, ali znam da je bio neki najobičniji nešto. Mene ona, najobičniji kraj. Da kažem šta me smorilo u prvoj. Smeš. Pa nek, evo, neko tiša neko na 10 sekundi ako nije gleda prvu sezonu. Pa mene smorila ona pećina i sad ono neko, neka svetlost, tu se sad nešto meša, neka magija. Znaš, kao ti sa vreme gledaš seriju koja je vrlo realna, i racionalna i ono filozofski utemeljena, ti sad tu slušaš tu neku priču i sad kao odjednom da se reši ceo slučaj, ti si ono usro do kostiju, razumeš, od onog ubice i sad kao da se reši ceo slučaj, pećina, neka magija, svetlost. Šta bre pričate, mislim? Ali bez obzira na kraj prve sezone, meni je to jedna od najgenijalnijih serija, realno, koja je snimljena. Pa dobro, pa jeste, da, dobro, ne pa, sad. Pa dobro, mislim, generalno True Detective važi za baš ovaj dobru seriju. Sad si rekla, Muk je zato što si većini... rekao, si da je sranje, pa, a ili najgenijalnija. Kako, šta sranje? Kraj. Pa nije mi se svidio kraj, ali to ne znači ali da... Ali da, mislim, generalno, pa dobro, ne sviđa se ni meni svaki moment Game of Thronesa, ali generalno mi je serija dobra. Ali mislim dobra. Da je svako dok je gledao tih prvih 3, 4, 5 epizoda, da je svako očekivao luđi kraj. E sad, pitanje je da li mogu da se napravi luđi kraj. To je ono što se ja i sad pitam, da li toliko zakomplikuješ priču da ne znaš kako da je rešiš. Pa da, ali nekako toliko toga ti je serija dala tokom svih epizoda, da onda sad ne mogu da je sudim samo na osnovu tog kraja. Mislim, kao da, to jeste jedan od ključnih elemenata celokupne priče, ali opet kao, okej, ako je tako, nema veze, oprostit ću, ali mislim da je serija odlična. No, pa da, jeste, jeste svakako. Meni da. Se samo ona, koja je to sezona sa onim Vince Vons? Ja, to je druga. Ja njega možda i ne volim kao glumca, pa nešto mi je on, baš sam bila neprijatno iznenađena kad sam videla da je on u kastu. I onda mi je to kao bilo... U drugu je on igrao ovog kriminalca koji pokušava dođu u legalne tokove. Da, ja sam te prvo i drugo sezono, izvini, gledao kad sam prilike bio u Viktorovoj situaciji, kad si imao jako malo decu i ja sećam se da mi to sve jako prijelo, ali da se... da nisam baš mogao se skroz fokusiram i evo sad s ove distance se jako se slabo toga sećam. Da, ja se bukvalno da uzmeš da gledaš ponovo. I ja se sećam da mi je onako bilo na granici ono moment kako Rachel McAdams pije viski. Znači ja i danas znam kako ovako uzima onu čašu glomaznu i ovako... Aha. Jer sad kao, Matthew McConaughey uspostavio sistem pijenja piva i pušenja cigarete. Aha. Da je... pa tu da mljacne, pa ti tu sada, znaš, pa kako pije pivo, pa ga... I sad sam ufazio, okej, to je on. Kao da li sada se u svakoj sezoni neko mora da to da bude jedna ono promišljena, sočna, zvučna radnja. Šta radi Jodie Foster? Jodie Foster za sada ništa. Jodie Foster, da, nema toga, nema toga. Pa za dobro, sada nije. Uvešće to... drugoj epizodi možda. Naprimjer, čak ona ni ne puši, što je inače nekako meni kad pomislim na True Detective... Pa prestala je. True Detective pomislim na... kad je prestala? Pa zezam se, nema pojma. A, rekao da mi je promakao taj detalj. Ne, nego zato što kad pomisliš na True Detective, zaista onako odmah osetim miris cigarete. Ne znam zašto, valjda. Da, zato što svi konstantno pušaju. Zato što si pušač, da. Ne, nego zato što u svakoj od sezona je neko užasno jeste, mnogo pušio. Ali evo, to mi uopšte nije asocijacija na seriju. Tako da mislim da ti to primetiš i se identifikuješ. Meni je više Mad Men. Kad se pomene pušenje kao Mad Men mi je... Kad bukvalno svi puše. Da, kao to kad su počeli cigarete se prodaju. U avionu. Neverovatno. Najbolja stvar na svetu. Ali pušiš u avionu, ali pozadi se puši, ne možeš napred. Brate, pušila bi napred ako treba, samo da... Na krilu. U jatu. A to mi je super rezon, kao da, ali pozadi je tamo ovde, da bude svež vazduh, tamo je, ali to se možda malo meša, ne znam da li ste ukapirali. Da, ali najbolje mi je bilo i stjuardese isto puše, ali kad puše odu pozadi. Dobro. Ko je sledeći? Hoćeš ti ili ja? Ajde, Marko, da se menjamo. Ajde, ako si mi pitan. A čekaj, on će, ovo je vaše, vi ste zajedno prezentovali? Ili imaš ti još neku posle? Da. Što si ti neka učiteljica? Ne, pitam samo. Ovo zajedno prezentovali. A ne, zašto imamo samo jednu epizodu i sad kao baš smo se pokazali. Ne, razočaran je. Ne, trebalo je da pogleda tipa Viktor prvu polovinu prve epizode i ti drugu polovinu ili obrnuto. Ne, bolje obrnuto je da ja ne budem... da ne zasereš. Da ne zaserem, ali... Manje spoiler. Ne, vidim da je Marko duboko nezadovoljen i prekjuče je izrazio to nezadovoljstvo, kao samo ćete o tome da pričate. Ne, ali, da, upravo si,
zvučao sam možda da kritikujem, ali zapravo sam jako ponosan na vas kako ste uspeli, jer sam, ja sam sumnjao da na osnovu jedne epizode može se nešto dosta priča, ali ste baš lepo pričali. Kako, koliko dugo godina treba da prođe da mi radimo i zajedno živimo, stvaramo, da ti imaš poverenje u nas da ćemo mi uraditi dobar posao? Ja, ja sam ponosan na vas, stvarno. Ne, hvala ti, super, bilo jako zabavno. Perfekcionista. Bilo jako zabavno, slušajte vas, pogotovo kada niste ukapirali jednu istu stvar, a oboje ste gledali. Tako da evo... E, vidjet ćemo u drugoj epizodi ovo razrešenje, ove naše misterije, ko je kome majka. Pa čekaj, ali dok našeg narednog podcasta biće još dve epizode, tako da će onda biti dosta materijala. Uveliko, tad ćemo vidjeti ko je strina, ko je... Da, da, to ali ja vas molim da svi gledate, da ne bude da ja sam nešto spoilujem, razumeš? Jer kad budu dve, izaš još dve... Mo da, tad ćemo da spoilujemo uveliko. Biće mnogo materijala, da, mislim, je... morat ćemo da pričamo o svakoj epizodi, sad se pripremite na to, razumeš? Ljudi, znači... Znači imate direktan prenos True Detective ovaj... Jeste, i moraju da drže korak sa nama, jer nemoj posle da bude, da kažem ja, ko je pronađen mrtav i onda kaže ona spoilovala. A nisam, nego kao niste, znači, pogledali... Znači, dragi prijatelji, imate dve nedelje, nemojte da nešto džabolebarite, imate tri dve epizode. Nedelje, da, 14 dana za tri epizode, yes. Stvarno je to moguće. Yes. Sad si me podsjetila, to je bila neka urbana legenda kad je bila Kassandra, 97. popularna da je neki lik na pijaci za dinar prepričavao naredne epizode. Jer navodno je da li u Bugarskoj i Rumuniji išla ranije, tipa oni su žurili 30 epizoda za nama. A oni su švercovali robu otud. Jeste, i onda, si mogao da mu platiš. Ima informacije sa izvora. Zamisli to, narodno predanje. Da. Okupe se oko tezge. To ja ne znam da li je dokazano, to sam čuo, moguće da je ono urbana legenda, ali želim da verujem u tu priču. Filip Višnjić naših dana. Da. Ja to mogu da razumem. Ja sam inače jako bila naložena na onu seriju Ruby. To je bila prva španska serija u kojoj je protagonistkinja zapravo loš lik, jer je uglavnom ona predivna, nežna, ono, golubica nevina. A ovdje, ovdje je bila uzurpadora. Uzurpadora, jeste. I sećam se da je finale serije bilo na dan kada je bila premijera, recimo, Zone Zamfirove u Kragovicu, gde sam išla s mamom, tatom i sestrom. I nikad nisam pogledala kraj. I tek posle, kad je izašao na YouTube-u, to je mene stvarno proganjalo. Vi znate ko ja. Znaš, ono kad si u nečemu toliko pogledao 50... I propustiš onda i propustiš finale. I propustiš kraj, nemaš da vratiš, brate. Da, ali nema... ovdje je to bukvalno 150 epizoda. To. One su imale preko 100 epizoda. Da, i ja sam tek onda kad je to na YouTube-u bilo, ja sam pustila posle ne znam koliko vremena da pogledam tu posljednju epizodu. Majke mi uopšte nije... Je li opravdalo očekivanje? Uopšte mi nije bilo prijatno. Baš je bolje je bilo to strašno. Ili True Detective? Pa ne znam, znači, Ruby mi je ono... Zavisi kad gledaš. To i ona što je nešto bila sa ubistom, neka ona mlada što je išla i ubijala, to mi je bila... Isto španska ili? Isto španska pa serija. Pa nisam ja gledao ni jednu. Kad kažete španske, mislite ove telenovela, da, latino. Da, latino. Nisam ni jednu gledao, latino, moram ti kažem. Ni jednu. Pa dosadno je. Šta pričaš? Znači ta, evo samo ti kažem, ta... Sam ja lud ili ono dosadno? Evo, molim vas, ako neko se seća, sad ću vam kažem, znači, premisle da ide neka krvava mlada i ubija... Čekaj, zato nisu sve serije neki zapleti, prevare i ostalo. Da. Jeste, zato je po tome ovaj drugačija. Pričam ti o dve serije koje su... Možda je to čak i ista serija? Ne znam, ne znam. Ja sam zapamtio samo Ljubisnu. Ljubisnu? Gledao si to? Nisam gledao, ali ono kao gleda se u kući kao baciš pogled. Je li Ljubisna postaje slepa? Pa i on zove golubice. Marisol. Ja dobacuje Marisol. Sve što želje znate o te, ja nisam smjela da pijete, velika ljubiteljka Marisola. Esmeralda. Čekaj, bila je Rosa Salvaje. Rosa je bila prva, da. Prva. Evo te, već mesecima pa publika želi da dođeš u neki podcast ili popcast. Ajde da nam gostiš sledeći podcast, opiraš stručni konsultant. Mojih pet omiljenih telenovela. Znači, samo o tome pričaš. Je li to okej? Okay? Pokazala je ovo, znači evo imamo dokaz. Stručni konsultant za... Može. Latino serije. Mene je to gorelo u kući, znaš, kao gledale, ne znam, Keva, baba, uglavnom ove žene neke, ali ja nikad nisam to, uvek mi je bilo to, pogledam malo i već posle tri scene ja sam toliko sam se smorio. Toliko ja mi je dosadno. Ja sam gledao, ja sam uhvatio malo Kassandre, ono, nekih desetak epizoda, ali mi je to bilo jako zanimljivo, taj sistem, kao imaš 150 epizoda, kako oni moraju da kupuju vreme i kako ih gledaju, vratno, i dementni ljudi, onda moraju da jedno te isto ponove 20 puta i onda kao
ti i ja se posvađamo, vidiš našu scenu. Da. Onda ja odem kod Savete, sad smo se Viktorija posvađali, onda njoj prepričam detalje, onda ti odeš kod Nenada. Ili i onda ti njemu prepričaš. Da. Onda imaš moj monolog, što sam ono rekao Viktor, onda imaš tvoj monolog, znači bukvalno iz devet uglova, ono kao Rašomon, iz devet uglova imaš najbanalniji događaj. Ili se svađaju i onda kaže, ali ti si meni onda rekao to i onda se vrate na neko od ranih epizoda. A zašto je veća bilo da su ljudi se primili pa da su pisali peticiju? Za Kasandru. Za Kasandru. Da. Ali ja i dalje mislim da je to bila zezancija, jer zaista ne želim da verujem da su oni ozbiljno to napisali, nego to više bilo onako sprdnja. Zezanje, da. Ne. Misliš da nije bila sprdnja? Ne znam, ja mogu potpuno... Uživi se čovjek. Kako ne bre? A tek žena. Da. Pa evo vidite kako se vama i True Detective pretvorio u telenovelu. Pa, mamo, ne, ono je drugačije. Zato što... Veruj mi, pogledat ćeš i taj, ti ćeš biti u fazonu, čekaj, kakva sa čerka, je li ona njena majka, zašto ona nije... E, jeste, ima, to... ima stvarno taj moment gde oni na početku kao ti si u fazonu, njih troje su policajci, jel tako, kao stariji muškarac, Jodie Foster i jedan mlađi muškarac, i sad kao oni su u nekom srodstvu, si u fazonu, zašto su, svi rade u policiji? Kao cijela porodica. To je taj radi... nepotizam u malim sredinama. A onda posle toga meni je nešto reklo da ipak on je ćale, od, odnosno o, otac i sin, a da Jodie Foster nije... Ma, ona mu je majka, dobro, znači pogledat ćemo... I telenovele, najbolje. Detektivo Slaverdad. Malhita. Pa dobro, a kad bismo pričali o španskim serijama? Možemo da uvedemo... HBOhos. HBOhos. Yo soy tu madre. Slušajte me, možemo da uvedemo sve... Un verito, detektivo. A može, može da bude naziv rubrike Yo soy tu madre. Ali, ali tu je moj special guest star. Da. Tada je special guest star Teodora, možemo i onda s vremena na vreme uključimo, ali ja ću malo da se preslišam pa da se još nekih serija sedam. Jako mi se sviđa te ovo kako su pale maske, te uvek to, pa ne, ja to kao to idem na fest, idem na Radiohead, ja tako... Sviđa, baži, sviđa baži. Mi se. Kako je to vez, ima što je gledala u mladosti? Sviđa mi se, ne, ne, ali se jako seća. Do detalja se seća, to mi se sviđa. Ne, pa ne. To samo govori o tome da ima dobro sećanje, a ne da je veliki fan španskih serija. Pa nemoj dobro, da mi ruši iluziju. Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Uno grande... Maldita, una grande maldita. Ne znam španski, to je moj veliki minus. Ja sam naučila španski preko španskih serija i ja sad kad odem u, kad odem u Španiju, ja razumem šta mi kažu. E, to će ti jako mnogo značiti. Mi smo bili sada nekoliko dana u Barceloni i Valenciji i ja sam bio frapiran, pričao sam vam do koje mere Španci ne znaju engleski, ali Španci... U hotelu čovjek na recepciji natuca, bukvalno, a ovi koji izdaju Airbnb ništa ne znaju. Da, ne zanima ih. Jasmina moja u detinjstvu također pratila neke latino serije i ona ima neki baš najelementarniji nivo poznavanja. To nam je spasilo život. Tipa, spasilo nas je i na stanici, imali smo neku, otišli smo na pogrešnu stanicu za voz i da nije ona znala te neki najelementarniji španski, nikad ne bismo kapirali da treba da uzmemo taksi, da odemo na drugu stanicu. Jer niko reč engleskog ne zna. Eto, i posle kažete da telenovele nisu korisne. Ne treba ti telenovela da razumeš španski, ali dobro. Pa kako ti onda ne razumeš, a ja razumem? Šta ti to govori? Ja ne znam da pričam, znam, razumem sve. Mislim, španski, sve, sve reči su... Mislim... Viktor, u kurs španskog, mislim španski, to vam je ono, kapirate sve reči. Sve reči znaš. Ja se malo preslišam kad tako krenem, osnovne neke stvari. Ja znam kad čujem, ne znam da kažem. Dobro, pa da naručiš. Una grande espertisa. To sam teo da kažem. E tako. Estetista, ali eto sad, sad, sad. Maki, jel idemo dalje? Koja je tvoja genijalna serija? Moja genijalna serija je, nema samo jednu epizodu, ima sedam epizoda. Od po 15 minuta. Ne, miniserija u pitanju zove se Boy Swallows Universe i od nedavno je počela da se prikazuje na Netflixu. Pitanje je australijska serija i ima sedam epizoda, s tim što sam ja pogledao samo prvih šest, što možda i nije loše jer neće moći da nešto kažem što ne bi trebalo. Pa, jako je zanimljiva serija i u principu, teško je reći koji je to žanr. U principu, ona priča o jednoj jako disfunkcionalnoj porodici i ovako sad kad opišeš ko su ti likovi, čime se bave, ovako baš deluje kao neka teška priča. Majka je bivša heroinska zavisnica, očuh je narkodiler i oni imaju, to jest majka ima dva sina iz prethodnog braka. A čekaj, ona se i dalje drogira ili je bivša? Ona se tu i tamo, i aj sad da ne otkrivam, ali zvanično je bivša. A ćala je sve vreme diler? A, očuh je sve vreme diler. Bivši muž je težak alkoholičar,
a on ima dva sina od kojih je ovaj stariji imao neku veliku traumu i godinama reč nije progovorio iako je s njim fizički sve u redu, a ovaj mlađi, on je glavni lik i on zapravo nosi tu seriju i on je jedan najslađi klinac ikada koji ima 13 godina. Malo podsjeća fizički po frizuri na onog klinca iz Stranger Things, onog kovrđavog. Tako ima neku kovrđavu kosu i mali je presladak i on je, nije baš narator, ali mi faktički celu seriju njega pratimo. I sad kad kažeš ovako kakvi su likovi, deluje to neka teška priča, što zapravo negde i jeste, ali pogotovo početak serije, te prve neke dve epizode su jako duhovite i to je čak možda onako negde, ako bih sad gledao koji je možda i problem koji imam sa tom serijom, s jedne strane, a da, inače to nije kraj tim nekim iščašenim likovima i iščašenim odnosima, ovaj klinac, to je njih dvojica, imaju čoveka kojih malte ne babysituje kad su im roditelji odsutni, a to je neki stariji lik, to je lik koga je očuh upoznao u zatvoru gde ovi bio zbog ubistva 25 godina. I on njih čuva, a u sve to se ovi mlađi sin dopisuje, ima kao pen frienda nekog lika koji je u zatvoru. Odrasli čovek. Podseća, mislim, ali... A kako je upoznao? Kako je upoznao? Pa imaš to da se dopisuješ. Ne, mislim da ga nikad nije ni upoznao, oni samo razmenjuju pisma. Da. A ko ćeš da budeš pen pal s nekim iz zatvora, možeš to. Stvarno? Da. Da, i sad, to, ja ovako kad ispričam likove, delo je dosta konfuzno i možda delo je kao šta je sad pa ovo, što u principu i nije lako definisati kakva je serija, jer kad počne, ona je vrlo duhovita. Izvini, teo sam da kažem, izvini, što te prekidam, na slobe. Shameless, setio sam se da, kako se zove, ali oni su baš full komedija, samo što je porodica mene malo karikirano. Ja nisam Shameless previše gledao, me podsjetilo malo, ali ovde ti u startu serija počinje nekim akcionim zapletom, vidiš njega kidnapuju očuha, neka mafija, tako da, da ti vidiš da će tu biti nekih ozbiljnih sranja, ali tebe voze prve dve epizode jako dobrim humorom i tu je taj klinac genijalno, jedno preslatko, prepametno dete koje ima milion potpitanja i koji ovako baš nema ono dobar osjećaj kad treba da ućuti i onda su tu neke komične situacije gde ne znam, čovek izvadi nož, nivici da ubije nekog i on ga pita neku glupost i potpuno skrene pažnju. A šta je kao glavni zaplet, kao šta, šta oni, o čemu se... To kidnapovanje, ili... Glavni, pa, glavni zaplet, to je zapravo priča neka o odrastanju, mi najviše pratimo tog klinca, njegovog brata i njihovu porodicu, kako oni prolaze kroz razne teške situacije i to je, što sam teo da kažem, s jedne strane je jako lepo što serija nosi tu poruku da to što je neko sa druge strane zakona što ima neke probleme, da ne znači da ono nužno neki antihrist. Ono što meni malo smeta je što se previše romantizuju neki likovi. Mislim, ti ovdje imaš čoveka koji je diler heroina, on je najsimpatičniji, takav jedan divan čovek, divan otac, brižan, pun topline, pun ljubavi i ti njegovog lika obožavaš, ali onda si pitaš malo pa dobro, da li je realno postoji neki dealer heroina koji je baš ovoliko divan čovjek. Tako da možda i postoji, mislim, samo mi imamo sad stereotip u glavi kako izgleda Lerdi, a možda su to neki dobri ljudi samo i jebi ga to rade. Pa, znaš šta, to je, imali smo više puta tu dilemu i kad je reč o romantizaciji nekih ubica u nekim serijama, tako da mislim da ovu seriju treba gledati da u startu kažeš ovo nije realizam, znači ovo nije realan život, ovo treba da prihvatiš neka malo drugačija pravila i da je tako na taj način posmatraš, a da, hoću da kažem da kako serija odmiče, sve je manje humora, sve je to ozbiljnija priča, njima se dešavaju neke vrlo, ni malo prijatne situacije tu ima i sad ne otkrivam šta se sve dešava, ali dakle, ne može se reći uopšte da je komedija, iako prve dve epizode jesu dosta duhovite, dosta zabavne, tako da zaista ovako jedna velika preporuka, zaista je veliko, veliko otkriće bila ova serija i taj klinac je stvarno pregenijalan. Pa dobro, meni malo podsjetilo to na seriju Vic, gde ti isto imaš tu dilemu gde je ova glavna junakinja da bi opstala prosto sa svojom decom i da bi ono kao u tom nekom društvu surovom u kojem živi preživala, ona između ostalog u nekim fazama života i diluje i svašta nešto radi, ali ti kao vidiš sve vreme kao da je ona ovako dobra osoba, mislim, ne možeš da kažeš da je zaolik, ali eto, mislim, radi taj posao koji radi i posao, mislim, i imaš prosto tu dilemu, kao da li neko
može da se posmatra kao, ne znam, moralno dobar ako radi takve stvari. Pa znaš šta, ovdje je samo meni problem što ti imaš dilera heroina, čovjeka koji je bio u zatvoru zbog ubistva i robijaša i svi su super, na hleb da ih mažeš. Da. Znaš, taj deo je malo onako, ajde, diskutabilan. Da, zanimljivo. Ovo je i dalje dilo. U ovoj seriji zanimljivo što imaš tu neku obrnutu situaciju, što imaš malo i u seriji Shameless, imaš taj moment gde su deca odgovornije od roditelja, gde su deca ta koja drže porodicu da, na okupu. Da, u Shamelessu je otac najveći kretan koji postoji. Ono. Da, ovdje imaš taj problem da, ajde, sad je i majka ima dalje neke probleme. Ovdje, dakle, ta dva sina, dva brata zapravo, oni su ti koji su ono, faktor stabilnosti, ovo ima 13 godina, ovo ne za 15-16. Ali da, zaista veliko osveženje, vrlo simpatična serija, evo ima 7 epizoda, tako da i ne iziskuje nešto previše vremena. Boys Follows Universe na Netflixu. E, cool, dobro, ja sam ovaj na Netflixu ovaj nešto gledao, ima 8 epizoda. Opa, ti si rekorder. Rekorder za ovaj epizod, da. Fool Me Once sam gledao, to je ova sad o kojoj svi pričaju serija. Ja sam krenuo da je gledam i kao nije još tad bio neki hype i u jednom trenutku kao svi pričaju o seriji, pričaju o njoj kao da je potpuno ono van serijska i genijalna. Mislim, meni nije toliko dobra. Možda si imao očekivanja podignuta. Pa mislim, definitivno se ne poklapa ono što ja gledam sa ovim nekim hajpom koji postoji i utiscima drugih ljudi. Moram kažem, meni promako te hajpu, čekam koja je to serija. To je britanska serija, rađena je po knjizi Harlana Cobena, ovaj američkog autora. I meni je promaklo, ali Keva mi danas rekla, kako se zove, da je i ona čula da je to neka serija koja će da ne znam ja kakvu gledanost ima. Da, to je, mislim da i već sad ima dosta veliku gledanost i kao 2016. je izašla knjiga i sad su Britanci uradili seriju. Serija govori o toj jednoj ženi koja je pripadnica vojske nekad bila je na raznim ratištima i kao vidiš odmah da je tamo napravila neko sranje koje proganja i ona je zapravo počinje serija tako što ti saznaješ da je njen muž nedavno nastradao. Ali u jednom trenutku ona, pošto je u kući ima kamere nadzorne i ne znam, može da gleda recimo beba šta radi i dadilja dok je sa njom, ona u jednom trenutku na snimku nekom htela da pregleda šta radi valjda dadilja ili ne znam šta je htela da vidi, uglavnom vidi na snimku čoveka u košulji zelenoj njenog muža koji dolazi do bebe i mazi bebu i kao tu bude malo sa njom i okrene se kao i ona vidi kao da je to njen muž. I sad ti ne znaš mislim ni ona ne zna da li se njoj priviđa, da li je to neka nameštaljka, da li je počela da ludi i svašta nešto. Saznaš da je u njoj u istom nekom periodu i sestra ubijena, njoj je muž ubijen inače i nije još u tom momentu razrešeno koga je ubio, zašto, potpuno je misterija oko toga. Onda uvode u priču i to da je sestra ubijena malo pre toga i to isto nemaš pojma koja je priča. I onda oni kreću da razvijaju priču, da uvode neke nove likove i sad do kraja serije baš onako mislim dobre serije u smislu da te vozi, da ti drži pažnju, da lepo vode oni radnju, ali kako ide serija čak i kad nisi neki pasionirani ljubitelj takvih serija ne mogu da ti ne promaknu neke rupčage u radnji, u logici odgledao si celu? Odgledao sam celu, da. I kraj serije, ja se isto bojao ovo što Marko kaže da ne zabrljaju kraj i kad se završila serija, okej, mogu da kažem da je kraj dobar, ali opet i tu su napravili neki gaf koji je tu, mislim, ne znam da li će ljudi da primete, ja sam primetio te neke rupe koje vidim da je dosta ljudi primetilo iste te neke nelogičnosti, nedoslednosti. Ali generalno je dobra serija, mislim, za taj žanr, mislim, vozi sve vreme i drži ti napetosti, malo mi je negde kao, dobro, Lost je bio katastrofa, ono što se tiče završetka samog, malo mi je, možda,
približnija. A ta, ta vrsta misterije? Kao nije, malo, nije, ne, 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 nije uopšte, aha, na tu potpuno je racionalna priča. Je barem prve 3, 4, 5 epizode bilo sve super, pa te razočarao kraj ili si u startu vidio da ti to baš ne leži? Prvih 3, 4, 5 epizode su super. I u tih, recimo, ajde, poslednje 3 epizode kreće tu već da se razrešava radnja, ali ono što mi se svidelo je što, recimo, iznenadili su me tim nekim obrtom koji su napravili na kraju, tu, to moram da im priznam, i uvode tokom serije, uvode neke nove kao pravce u čitavoj radnji, gde ovaj, nije baš očekivano, znaš, uvedu i potpuno nove likove i koji su opet povezani sa celom radnjom i sa svim tim, tako da generalno, ne mogu da kažem, nije loša serija, samo eto ima tih nekih ono nedoslednosti koje su mi onako bile malo amaterske, eto, ovaj, kad imaš takvog autora, mislim, Coben je inače poznat po takvim knjigama, imaš takvog autora i kao imaš mini seriju, znači nemaš potrebe da razvlačiš nešto radnju i ne znam šta, znači imaš ovaj, definisano već koliko će to da traje i imaš prosto prostor lep da razradiš celu radnju i da sve te neke repove ako ih ima da ih ukloniš, da ih središ, oni su propustili te neke stvari, tako da eto to mi onako malo zasmetalo, ali generalno ovaj, zaslužuje serija hype, možda ne ovoliki, koliki vidim da jeste, vidim da su baš ljudi odlepili. Tvoja majka nije još došla do posljednje 2 epizode. Moja majka nije još krenula da gleda, ona je samo čula za hype koji je, ja se tako informišem preko moje majke. E, a reci mi, taj pisac ne zvuči mi poznato, je li radio on još neku film, neki seriju koji je bio aktualan? Ja ne znam šta je on, po čemu što još... Što mene gledaš? Ako Marko ne zna... Te pisce trilera strane slabo poznam, nego... Ja mislim da jeste, vidio sam ovo je dosta popularan, ime. Ali ja ne znam šta je još ovaj pre toga pisao. Kako se zove? Harlan Coben. Prvi put, mislim, u stvari nije prvi put, možda sam i gledao nešto ranije, ali ovo je onako, mislim, vidi se da je to, znaš, tekst na kojem je baziran scenarijo, stvarno vidi se da je to dobra priča, znaš, ima tu samo što ne znam ko je tu, da li je on u knjizi napravio te neke ono propuste ili su oni prilikom adaptacije, to je, to su mi neke zamerke, ali generalno ko voli te, ovo je u suštini detektivska serija, samo što detektiv nije kao, postoje i detektivi zvanični koji se bave slučajem, ali dosta serija je zasnovana na njenoj istrazi, gde ona istražuje smrt svog muža i te neke čudne događaje i to na kraju stvarno dovede do nekih onako i grandioznih momenta koje ne očekuješ, ti očekuješ da će to da se završi na nekoj onako na nekom ličnom nivou, na nekim ličnim odnosima, ali zapravo iza toga stoji malo neka šira priča koju ti saznaš to kao i kako se razvija radnja. Tako da, eto, mislim, ako volite takve detektivske serije, preporuka. Pre nekoliko podcasta sam pominjao tu seriju koju sam gledao, Stay Close, to je isto njegov. Sećate se, ona koja je baš realistična i radnja ide onako zapetljana je i prilično je okej. I odjednom, ako se sećate, pomenuo sam, pojavljaju se 2 potpuno nerealistična lika. Sećate se? Ti si možda zaspala tad. Ako je bilo nešto između stripova i horora, možda jesam. Ne, serija najnormalnija. Ne, serija normalna i samo odjednom dva lika koja ne pripadaju ovoj planeti. E da, sećam se. Da. Ali ti često pričaš o filmovima i serijama koji imaju takve neke detalje. Ali ne, nije mi se to svidjelo, znaš, jer kao nepotrebno mi je, ide sve normalno i dovoljno mi je misterija ovo sad što se tu dešava, jeli, na planeti Zemlji normalno i sad odjednom dolaze neki ono iz sveta mašte. Ali barem se ne dešava na severu. Ne, to je da. Ispošto. Dobro, filmovi. Filmovi. Viktore? Ja sam gledao Oppenheimera. Bravo! Gledao sam Oppenheimera i moram da kažem, nije mi toliki hype, nije mi se toliko svidjelo koliko ste ga nahvalili. Ovo je sad nešto lično meni, hoćeš da kažeš, da ja bih hvalio. Doduše, ti jesi preporučio da se gleda u bioskopu, ja to nisam uradio, nego sam gledao na laptopu. Nisi čak ni na TV-u.
Pa jesam na TV-u, ali kapiraš preko laptopa, pa imaš HDMI kabel, pa... Pa onda juriš titel, pa imaš ŠČ, to jest nemaš. Hmm. Pa dobro, ali onda si... Pa kasnije moraš da ga našteluješ. Da, da. E, stara dobra vremena. Bukvalo nemam pojma o čemu pričati, nastavi. Torrent, torrent. Skinuo je sa neta film, bre, a... Torrentovo. Dobro, pa šta ima veze? Pa dobro, nju donese Dragan film, tako da smo što jedno... Ja uopšte nisam neko ko će to suđe, ovi moralisti su se tu kao zapravo. Ja moram kažem da film u kojem ću ja pričati takođe sam skinuo sa torrenta, ali ne svojom krivicom. Nema ga u bioskopima, nijedan distributor ga nije, ali ajde. Sapleo si se i otkucao. Nije me sramota, mesecima sam čekao, ali savjeta. Od Kanskog festivala čekam ovaj film, još uvijek ga nije bilo. Šansu. Pa što nisi čekao fest, verovatno će bude na festu. Pa super, čekam 4 godine da bi pogledao film. Nije, sad će festu kad... To je problem što su baš pričali koliko je problem što je Cannes kad u maju, a fest je krajem februara, početkom marta i jako je dugačak period. Da, da, prosto čovjek ne može ne da se strpi. Ne može, ali izvinjam se. Možda je bolje gledati u bioskopu. Možda je bolje gledati u bioskopu, ali tu me isto nervirala me još jedna stvar, a to je kako prikazuju, to je, što je vjerovatno super izgleda u bioskopu, ali kako prikazuju kako on vidi te atome. To me jako nerviralo, znaš. On se ovako zagleda u daljinu i ti vidiš sad kao čarobno kao svet atoma. Mislim, ne znam, to mi je malo... Više sam očekivao. Ma, ne loži me, brate, realno. Znam da to nije tako. Ma ne, nemam problem sa nerealnošću, nego mi je baš kao u fazonu, dobro, ajde, kao jesmo mi glupi za fiziku, ali nismo baš toliko. Ne, slušaj, drugi ljudi vide stvari kako mi ne vidimo. I meni je jedan od većih šokova u nekoj ranoj mladosti, kad sam tek počeo da putujem, ja ne znam gde sam bio na stranstvu, neke rane 20. I lik u metrou čita note. Knjiga, oštampana lik lista i a kao udubljio da se. Isto, ne, ja sam bio u fazonu, čekaj, ti zajebavaš to. Ti a kao, šta čitaš? Ti kao, šta, ono, ovako tu turu da, kao, u glavi. Imaš kao melodiju u glavi. Volira se, bre, te alo, dečko, manje loženje, dečko. Da, ima ludak. Tako isto i ovi vidi hemiju. Pa stvarno? Ne, jesi gledala? Niko ne može da vidi, jeli sajeta, niko ne vidi ovako noti kao hajmom u glavi melodiju. Ja se apsolutno slažem sa tobom, ja mislim da lik folira. To je blef. Nisam gledao Oppenheimera, gledao sam Čuvare formule, ali tu nema toga. Sigurno je bolji film od ovog. Znači, on ovako kao zagleda se u daljinu i ti sad imaš gomilu sitnih prelepih atomčića koji se njišu na žurci. Uz čarobnu muzikicu. Mislim, a dobro, to je njegova imaginacija. Pa ne moram ja to da vidim. Što ja to tebi moram? To baš uvredilo. Ali da, on želi da ti pokaže svet iz njegovog ugla i preko njegovog oči. On je, Viktore, genije, ti nisi, ja nisam, niko od nas ovde nije. Pa te zamisli kako čas da vidiš kako Oppenheimer vidi. Ma ne vidi Oppenheimer tako, ljudi, šta on znaju. Otkud ti znaš, možda on zapisao negde, ja kad pogledam u daljinu, priviđaju mi se čestice. I neko napiše, ajde, manje loženje, druže. Ajde, ne loži se, da. Dobro, to me je malo onako kao, druga stvar kao previše likova, pa nisam uspeo baš najbolje da ispratim i skakanje flashback napred-nazad. Super mi je zanimljiva priča, mislim, stvarno jeste to onako, sve to što tu se postavlja, ta moralna dilema, da li tako prekinuti rat ili čekati da se nastavi, pa onda naučnici koji ne razmišljaju kao koliko će to ljudi zapravo da pogine, kao to mi je isto malo... Meni je super on jedan lik što je imao teoriju da će da nestane celo čovečanstvo. Da, ali kao šansa... Proces. Mala je šansa, ali tu je i dalje prisutna. Da, to je sve super i to je sve zanimljivo i zanimljiv je taj lov na komuniste, zašto su i njega sumnjičili. Samo mi je nekako previše kupusijada neka. Ne znam kako bolje da objasnim. Šta? Ne bi tako trebalo da pričam o najvećem filmu. Svih vremena. Misliš nešto kao Ivkova slava? Ivkova slava ne skače toliko u prošlost. Znaš, nema toliko flashbackova. Mada, i oni kad se napiju vide tako neke atome koji se sudaraju. To je tačno, ima gomila likova u Ivkova slavi. To je isto i nisam siguran čemu služe. Znači, uspeli ste jedan od najboljih filmova prošle godine, da nazovete Kupusijadu Ivkova slava. A to je kompliment. Ne kažem da je loš film. Nije ni Ivkova slava loš film. Dobro, da, nego, nisam ja ni rekao. Nego samo mi je malo, možda je zato što mi je preveliki hype podignut i očekivanja su mi onda wow. Malo jeste, ima toga stvarno. Ljudi, brate, ono, kao da su odgledali neko remek delo i ne znam šta, ono, odlepe potpuno i ti kao, znaš, sad očekuješ da ćeš da vidiš ne znam šta i dođeš i vidiš ono kao,
neku seriju koja je korektna i onda se smoriš ko lajsna, kao, brate, šta ste pričali, ko da je snimljeno? Ja sam razmišljao baš nešto i drago mi si spomenuo Oppenheimer, jer sam baš razmišljao kako sam ja u ovom podcastu kad nam je bila Hana Selimović, baš sam ja tad bio taj lik koji je to hajpovo. Ali ja sam gledao taj film veče pre toga, mi smo snimali ovo tipa u podne, ja sam gledao 12 sati ranije. I shvatio sam koliko je zapravo, mi se čini da je dobra stvar kad se baviš bilo kakvom vrstom kritike, a ovo sad nije neka pretenciozna filmska ili književna kritika, da nije loše da malkice odstoji. Da odleži, da. Da, jer i meni se dešava da neki filmovi mi budu wow kad ih pogledam, i obrnuto, da neki filmi mi budu ništa posebno. I baš sam, sad sam tamo malo pričao, baš sam napravio neku paralelu koliko mi, recimo, Oppenheimer, kad sam pogledao razno, me meni je bio film stvarno genijalan, ali ja sam to gledao u bioskopu, ja sam 3 sata bio fokusiran i stvarno je drugačiji osjećaj. Pogotovo ta neka napeta scena kad oni zvuk čuješ pred tu eksploziju, zaista ne dišeš. Ali koliko sam a da istovremeno, recimo, sad na ovom festivalu autorskog filma gledao sam ovaj Wendersov film Savršeni dani, i koliko mi je bio potpuno nebo i zemlje koliko me Oppenheimer razneo kad sam ga pogledao, koliko mi Wenders sam bio prilično ravnodušan i razočaran. Ali recimo, što više vremena prolazi, koliko mi Oppenheimer sam 2/3 filma zaboravio. Ti sad kažeš ti atomi koji se sudaraju, s toga uopšte ne sećam. A koliko mi, recimo, ovaj Wendersov film, što više vremena prolazi, koliko mu se češće vraćam i koliko se sećam maltene svih scena, i jako sam bio potpuno zbunjen i razočaran. Tako da možda nije loši kad čovjek pogleda neki film, da sačeka koji dan, pa da onda ide i sa pretjeranim pohvalama i sa pretjeranim kritikama. Ili samo da se ogradi i kaže, trenutno mislim da je ovo do jaja. Ne, pa ja sam rekao, ja sam sinoć ovo gledao, ja sam stvarno bio ushićen. Pod utiskom. Jeste, baš sam bio ushićen. Ali evo sad, sa ove distance, prošle par meseci, da, dobar je film, ali nije baš toliko remek delo. Evo, na primjer, ja mogu odmah da kažem da stojim iza svog entuzijazma za Poor Things. Okej. Okay, naprimjer, nije mi splaslo. Šta više, kad vidim neku sliku, ja sam u fazonu, ej, ljudi, zaboravila sam ovdje vam kažem, slušajte me. Ostavio čovjek komentar na našem Reelsu, na Instagramu. Dobro. Da je on pisao crtao font za Poor Things. On je kao jedan od kreator, mislim, ne, on je kreator toga. I kao javio nam se u komentarima. Kakav font sad? Kakav font? Pa, sećate se da piše Poor Things, kako piše Poor Things? Na originalnom plakatu, američkom ili na... Da, bre, da. Naš čovjek. Naš čovjek. Evo idemo, bre. On je njihov graf. Kad smo kod Poor Things, od 8. februara će biti u bioskopu. Da. Su mnogi ljudi pitali kada će biti, ja sam to pitao jer ja nisam stigao da ga pogledam i jedva čekam. Ja evo ga, evo... Vladimir... Aha, reci. Vladimir Radibratović. I kaže, jeli savjet je skroz u pravu, film je van serijski i za svaku pohvalu, a sad ja da se hvalim, sva rukom pisana slova za taj film, od naslova, poglavlja, imena glumaca do posljednjih imena ljudi koji su dali doprinos filmu, je moja ruka ispisala. Čekaj, on ima najlepši rukopis na svetu. Da, tako da veliki pozdrav za Vladimir, baš smo ponosni na vas! I to si pročitala zašto je rekao, ili savjeta je u pravu? Ne, nego zato što je... Savjeta je u pravu i mnogo je lepa i super. Grafe, neki naš čovek je... A ova 3 lika smarača... Šalim se, lep komentar, svaka čast, Vladimire. Svaka čast. Da, nisam gledao film, pa uopšte ne znam da je nešto pisano rukom. Ja sam teo da ga skinem s torrenta, ali sam odustao pošto ne postoji dobra kopija. Sačekaj, evo, 8. februar, to je tu nadomak. Sačekao sam, da. E, još jedna stvar samo za Oppenheimer. Malo mi je antiklimaks to što, jel tako, kao pukne bomba, odnosno testiranje, i posle toga ima još dosta da se gleda. Šta ima da se radi posle toga? Pa ima, okej, ima, priznajem da ima, jer tu je to sad suđenje i odnosno saslušanje, bla, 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 ali nekako je teško ispratiti to posle eksplozije atomske bombe. Ali ti si znao i pre filma da je bomba pukla, nije ti to šokiralo? Pa jesam, ali sve sam, pa što sam onda uopšte uzeo da gledam film, znam sve što se dešava. Pa zato što nije film o samoj bombi, nego o celom, o njemu i nastajanju i celom društvu. Jasno je to meni, ali to je film je... A čekaj, ali Robert Downey Jr. kako je glumio? Sve je to super. Razvalio. Ali bomba je bomba. Još jednu stvar sam teo da kažem. Ja ću ovaj film pogledati sigurno još nekoliko puta. Zato što se meni dešava da ja... Ok, hype se digao, ja nisam osjetio taj hype. Ti nisi osjetio hype. Koji se digao, da. Jeste, dobra je farica. Užasno je, ali nisam mogla, da. Pravo si.
I ja sam u fazonu, ok, možda je u meni greška, ja ću pogledati, zato što mi se dešavalo pre, to mi se desilo sa Big Shortom i sa Moneyballom, te filmove. Big Short, koliko dobar film. Jako dobar film. Ali prvi put kad sam ga gledao, bio sam u fazonu. Koji sam ja glup. Pa dobro, jesam. Apsolutno, ja. Ne, ja inače volim takve filmove, imam fetiš na njih, tako da ovaj, to kad sam pogledao, znači baš sam odlepio. Znači ima tog, jeli, ali, da, skakanja ovaj, u prošlost, ima dosta stvari koje ne razumem, pa moram da ih pogledam više puta. I ovo ću pogledati i nije isključeno da će mi se više svidjeti na drugo, treće gledanje. To je legitimno. Oppenheimer je previše napucan, tamo je svaki dijalog perfektan, svaka replika je neka mudrost. Tako da to dogledaš, mene to baš radilo, ali moguće da baš zbog toga kako vreme odmiče sam zaboravio masu stvari, jer suviše je nabijen svim nekim mudrostima i mnogo je likova i skaču to iz jedne godine u drugo. A zato što je sve pitanje kapitalizam, ideologija ova, ideologija ona, baš je ono, sve se dešava u... Pa još imaš njegove ljubavne vreme. Priče, pa tu da. Imaš masu stvari, kao da je trebalo traje još duže. Dva put po tri po sat. Pa to, ja ću i izdvojiti 9 sati života iz taj film. Šta ti teško? Da. Bijela bi od toga napravio seriju od 20 epizoda. Pa jes. A Radoš Bajić je napravio kako Oppenheimer šeta ka bombi, da. Šeta 20 minuta. U, on bi tek, da. Pali cigaru, pa i dalje treba. Šeta. Ali Oppenheimer je četnik. O, Bože. Dešava se na Ravnoj Gori. I u jednom trenutku uleće ovaj, ko od pevača? Šaban Bajramović, ne može on, ali neko ko izvede, Saša Matić. A Sin Dragan je protiv Saša Sabotira. Saša Matić izvede celu svoju pesmu. Da, što da ne? A Oppenheimer zagrljen ovako. Sa Sašom Matićem. Kako je sad Saša Matić? Pa Ubice mog oca, uvek imaš spot ceo ubačen. Stvarno? U, ma da, čekaj, to se dalje, to je radio Siniša Pavić, ono na RTS-u svoje vremeno, a to i dalje da, se radi. Da. Radi Gaga Antonijević. U svakoj sezoni imaš jedan spot. Mora, da. Gde Vuk Kostić u kafanu kafani, ode. Naravno. Zato što je smlaćen slučajem i u kafani ode. Ništa se ne desi. Samo su u kafani samo i se uroljaju. Sjećam se Halid Bešlić. Halid Bešlić, bravo. Halid Bešlić, pa je onda bio Saša Matić, pa je onda bila, ne mogu se sjetiti. I šta, gledam u pesmu 4 minuta. Da, i onda opušten. To i seku za YouTube i kao bude ljudi spot. To šeruju i bude spot i bude viralno i znaš. Tako da ovde je Oppenheimer, a na primjer lupam Dolly Parton. A što mi sad tako snijemo podcast i sad ovde neko otvira jednu pesmu? Ja sam to i predlagao. Ja sam predlagao i vi ste bili u fazonu, možda to nije najbolja ideja. Da to nije najbolja. Pa ti se javi Gagan Tonijević, onda pa njemu predloži. Dobro, ja sam gledala film Jay. To je film se zove Nedelja, kao životna priča J.R. Ramadanovskog, i moram priznati da sam prijatno iznenađena. Nas je trailer nekako onako namamio da tražimo karte, nismo uspeli da ih nađemo. Nismo. I niko nam nije dao, gledam u vas sve, ali... ti si uspela? Ja sam uspela pošto sam kmečala na Instagramu i onda mi se drug javio i rekao, čuo sam da si kukala na Instagramu, ja slučajno imam jednu kartu viška, hoćeš s nama, ja sako hoću. I naš kao očekivo bi sad to, film o Jay-u i da će biti fokus samo na njemu i da će mnogo više biti kako je on postao pevač. Međutim, ovo je mnogo nekako više priča o... nama. O prijateljima koji su odrastali na tom Dorćolu, o duhu jednom vremena, o ljubavi njihovoj i kao kako su se čuvali, voleli i bodrili. Za nijansu mi je nekako kraj zbrzan u odnosu na to kako se razvija njegovo detinjstvo, ali zaista toliko je, mislim, tužno i živopisno šta se njemu sve desilo kao dečaku, tako da mogu i da razumem zašto je toliko... A kad kažeš kraj, obrađuje do njegove smrti period ili do kada obrađuje? Ne, obrađuje do njegovog velikog koncerta na Tašmajdanu. To kad je Jay postao Jay. Tako je. Čekaj, na Tašmajdanu ili na sajmu, gde beš imao te veliki koncert? Pa meni se učinilo da je ono Tašmajdan, možda i sajam, izvinite ako možda sam pogrešila. A koliko traje film, nešto mi se učinilo da je kratko? Dugo, brate. A dugo, okej. Jedno 2,5 sata, ja mislim, traje. Ok, pogrešno sam onda informaciju. I naravno bit će serija od filma i ovo je prvi film u posljednjih, ne znam koliko, koje sam gledala,
koji će da bude serija, ali da koji je... A da nije iseckan tako da ne, znači, ne možeš da... Ne, znači ovo je film koji ima jednu celinu, početak, razradu i kraj. Znači, zaokružena je priča, sve ti je jasno. Nije si u fazonu, otkud sad ovaj lik? Ne. A on je lik iz serije, u stvari. Ne, znači ti imaš dosta likova koji su tu uključeni, šta više, imaš razvoj likova koji nije samo Jay, nego je i ovaj drugi, kako, bože... sad mi je stao mozak, tog lika igra Marko Jankitić kao kriminalac koji je bio kralj Dorćola podzemlja, sada me ubijaš, ne znam kako se zove, gde ti zaista vidiš i njegov razvoj priče u smislu i kako je od detinjstva, naravno brže, ali vidiš i to i da ti sad, da su nekako i ti likovi drugi prisutni, nije samo mi smo fokus na Džeja i cepamo to, čak nije ni to sada njegova karijera, kako se dalje razvijala i tako dalje, što možda bi mi bilo zanimljivo da vidim, u smislu, prikazali su kako su nastale neke pesme, tipa dve. Bilo bi možda zanimljivo da vidim ako postoji background, možda će to biti u seriji. Ali ima Marina Tucaković. Ima. I radujem se da vidim, jer znaš, ne možeš ti sad stigneš mnogo da vidiš od Marine, fute i tako dalje, neke scene, vide se. I Petomilica i ovo malo što se nekako u filmu, što je bilo u filmu, to je ludilo. Znači, Milica Jenevski je jedna od naših najboljih glumica, ne, zajebam se, znači žena kida. Čekaj, ona glumi Marinu. Ona glumi Marinu, tako je. A je li se pojavljuju ostali neki pevači, pevačice? Ceca, Dragana Mirković, neko Brena. Iz tog vremena? Ne, Brena se pominje u kontekstu toga kad neki menadžer priča da on vodi Brenu, pa kao da li će sad uzmi njega, ali ne da se sada oni kao pojave da se vide. I stvarno, mislim, to je toliko jedno tragično da su uzeli samo priču o detinjstvu i da su je samo nju snimali, imali bi šta da kažu, zato što zaista toliko i ono, mislim, ne, to neću spoilovati, verovatno, to je baš početak, dakle, njegova majka odlazi, on ostaje sa Ćaletom, nije baš bio dobar u školi, nije ni teo da ide, bla, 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 on je pak faktički odrastao na ulici i oni ga šalju u taj popravni dom za dečake, gde ga otac čak ni ne posećuje, majci jednom kad se nešto javi, ono, okrene leđe i ode, znači, baš je onako, pritom, taj klinac kog su izabrali da glumi mladog Džeja, to je jedno toliko šarmantno, pametno, talentovano sunce od dečaka. Ja vam ne mogu da besim, on kad se nasmeje u kadru, ja bi ono da iskopam svoje oči od skoće. Baš je predivan, ono. Tako da, i ovi drugi... To su ti opisi. Ja, kakav je Husa? Husa, odličan. Stvarno, super. Da, ima, mislim, ima onako momenta kad svi šmiraju malo, zato što, znaš, ono, glume kao neke beogradske, dorčelske šmekere, pa se malo zanesu u tome, ali i drugi, i Husa i ovi ostali su stvarno odlično radili svoj posao, i Aleksej Bjelogrlić je tu odlično odigrao, i Marko Jankitić koji igra tog kao ludaka, psihopatu, kriminalca, mislim, da se zaista nekako lijepo snašao u toj ulozi. Gledam nekog psihopata, moram da primetim. Malo se profilisao, da. Jeste, jeste, baš mu nekako, ono, leži taj bolesnik i super su, mislim, nekako integrisali njegov lik koji je kao bio jedan od najboljih prijatelja Džeja i kako, i kraj koji neću sad da spoilujem, ali stvarno je dirljivo. Ja sam u stvari očekivala da ću mnogo više da plačem, ali nisam toliko plakala, mislim, ovo na kraju me malo potreslo, pa sam malo slinila, ali nisam jecala koliko sam očekivala, ali sve zato što, na primer, nema toliko te tužne dževe muzike od tih pesama koje te, ono, iseku na komadu. Možda u seriji. Možda bude u seriji, kraj su naravno prožili muzikom, jer na kraju on postaje, Jay postaje Jay, ali samo trajanje, ti vidiš samo razvoj, kako je do toga došlo i kako se on cimao, borio. E, a recimo za muziku, jel puštaju originalne džejeve pesme ili peva to Husa ili neko, mislim? Prati, kako ste to uradili? Husa u jednom trenutku peva i ja sam u fazonu ovo kida, brate. Husa je pevač. On je peva obsesiju. Znam, ali prosto on peva Džeja. Naš kao, ipak Džej ima specifičan način pevanja i boju glasa i sve ostalo. Ja sam bila u fazonu, matori, svaka ti čast. Izvinjam se. Tako da, da, ima toga i ima ta pesma Za kraj, koju peva Ceca, koje je Marina pisala, valjda pre, ne znam. Peva prava Ceca u filmu.
Ne bre, muzika, pa prava ceca peva kao soundtrack filma iznad. Ne pojavljaju se. Ne znam, nemoj se ljutiš, nisam ja ispratio to. Ne, mislim, pojavljaju se ceca, izvini. Okay. Što? Ne. Pa prekla sam. Ali baš ima... je onako, da, cecina, ceca i Marina kombo, mislim, mnogo da. Sam tužna što je ceca taj lik, brate, čekaj, šta, zato što ne, je kapiram, pesma super. Čekaj, znači, pesmu u kojom se film završava... Peva ceca, to je neka nova pesma koju ona sada otpevala samo za film. Tako je. A nisam to ispratio. Okay, nisam ukapirao, dobro. Tako je, izvinite što nisam dobro objasnila. Dobro. Ne, nego si pošla da mi svi to znamo, a da nisam to pročitao nigde. Pa ne, baš je postala hit pesma u posljednje vrijeme, zalufala se tamo. Ne znam, ja slušam jazz. Da, ne, ja ne slušam baš jazz. Ja nisam još čuo kod mene u kafari. Ne pratim baš njen rad. Što se folirate sad? Znači, šta sam ja sad ovdje kao... Pa dobro, znam cecine pesme, ali nisam čuo novu cecinu pesmu, izvini. U svakom slučaju ona... Jeste čuli da je izbacila remake sobstvene pesme ceca Ne računaj na mene? Ne. Sa Mirom Škorić, što je nekad bila, ali... Ovo sve vam prepričavam šta mi je majka rekla. Dobro. Ti bi majka baš prozor u svet. Da, i pustila mi je spot novi. Sa Majom Berović. Majom Berović je sad Mira Škorić. Mi volimo Maju Berović. A čekaj, jel, kakvim se odnosima ceci Mira Škorić? E, pa to sam ja pitao majku. Ajde vidi majku popkas nekad da nam pojasni neke stvari. Njih dve ne govore. Koliko sam shvatio, ceca je ljuta na Miru Škorić, ali ne znam zašto. A i Mira Škorić i Dragana Mirković nešto ne pričaju. To je, to je. A ni ceca ni Dragana Mirković nisu kući. Jao, bože, kakva španska ajde, serija. Ajde, pomirite se, ljudi. Sećate se kad ima neki snimak gde se ceca i Dragana Mirković sreću i kad je ova u fazonu, ova nije, kaže se dobar dan. Onda sam, da, to, ja sam pomešao, da nije, to je bila ceca, ne Mira Škorić, izvinjavam se. To je kao što je Taylor Swift morala ponovo da snimi onaj neki... To sam i ja pomislio, bespotrebno je potpuno, jer kao zvuči potpuno isto kao original, ništa nije... Ali možda je samo želala s drugaricom da se podruži na taj način kao, ajmo da snimu, ja ne, mogu... Ne, ne branim, samo ne kapiram čemu. Potpuno isto zvuči kao original, ne znam, samo je Maja Berović umjesto Mire Škorić. Pa dobro. Znači onda nije kao original, možda Maja Berović dobro. Ima drugi glas nego... Ima drugi glas, definitivno, ima glas Maja Berović, ali zvuči jako slično. Ti se pitaš što nisu neku novu pesmu uradile zajedno, ako su odjeli nešto novo da rade. Samo sam zbunjen, ne znam. Dobro, okay. Sve u svemu, za Jaya preporuka, idite da gledate, ja stvarno mislim da će ovo biti jedan od gledanijih filmova, baš je onako... Da ti bude toplo oko srca. Pa to je bio i komentar kako je Toma imao dosadan život, a s druge strane Jay imao sve samo nedosadan život, tako da u startu mislim da ima tu neko više materijala. Da, i mislim, opet kažem, toliko nekako živopisno i toliko stvari se njemu vada desilo, da ja mislim da čak sad mogu da snime i Jay 2, ono šta se desilo kad je Jay postao Jay, jer ima i tu nekih... Povratak Jaya. Da, jer mislim, stvarno, i sad taj ceo taj je kao duh dorčola, ti kao šmekjeri gde su izlazili te prve kafiće, forice koje su bacili ribama, mislim, to je tako, mislim, slatko je, razumeš, ali onako malo, malo naravno da romantizuje ceo taj period, neću se prevariti ako kažem da malo romantizuje i celu tu ekipu koja, mislim, nisu sad svi bili onako... Krim je ekipu. Pa, recimo da. Da, pa naravno, da. Mora tako, mora se romantizuje. A čekaj, jel otkrivaju, jel Jay stvarno bio šibicar u mladosti? Pa, ako je verovati filmu, da. Pa to, da li se bavi time? Jeste, jeste, da. Apsolutno se bavi time, pa bavi se time. Pa ako je odrasto na ulici, bio u popravnom da domu, mislim. Da, nije imao mnogo izbora. Da, ali vidiš i kako su... Jako lako, da, ali vidiš i na koje fore su se sve snalazili, šta su sve radili, tako da, da. I mislim, i naravno onda dolazi i prikazuje taj moment sukoba nove generacije Krimosa, ono, dizelaši i to... I ove stare, koji su, mislim, ono, sociopate, koje igra Marko Jankitić. Ali su, stara ekipa su uvek bili vitezovi i oni su se pesnicama obračunavali. Šmekjeri bili su pošteni. Kao mister šali pesnicama, pa to isto nije baš najbolje, možda ste mogli da popričate ali, čisto. Ali su oni u fazonu, postoje neki kod, ono, znaš, među njima, znaš, bili su oni pošteni u svemu tome, brate, baš, i dalje si kriminal. Ne, da, i dalje je to bolje nego nekog ubiješ, ali nije sad baš najbolje, aj se iznabadamo. Da, ali, znaš, uopšte nije, ti sve vreme to gledaš, međutim, ne smeta ti to, zato što su... to kao neki prijatelji koji se sad tu čuvaju i vole i podržavaju. Ma dobro, meni jasno mora bude malo romantizacije da bi to bio film. Ne upada ti to toliko u oči, ne smeta ti, nisi u fazonu, brate, kako loši likovi, ali... A dobro, da, mislim, da predstaviš to, realno bio bi u fazonu, brate, koja govna. Pa ne znam da li, ali ovako gledaš i u fazonu si okej, znaš da je ovaj psajho, ali vidiš i zbog čega je postao psajho, šta su mu radili i tako dalje, tako da...
Možda izađe neki remake, ali da bude onako kao gritty, znaš, kao onako da bude true Jay. Ja sam iskreno stvarno, radujem i da pogledam, retko kad sam zapravo gledala neke serije od filmova koje su rađene, ovo bi sa zadovoljstvom pogledala, jer i to detinjstvo je ludilo šta se sve dešavalo i tužno je, a ovo posle kad oni porastu i tu su kao beogradski šlenkeri, sa sve to č, dačeš mi... Dorčal. Dorčal, brate. Ne znam, simpatično je, šta znam. Tako da, i stvarno odlično, Husa pokido, brate, baš je ono, skino Jay-a, samo tako, sladak. Da, vidio sam u traileru, ono, pleste, kako je to Jay sjajno skido Jamesa Browne, kako vidim da je Husa to baš dobro skinuo. Ma ne samo to, nego je njegov pogled, kada on kaže, oči mi daš malo da vozim auto? Pa sam u fazonu, dajte čoveku ono auto, poklonite mu, jebate, pogledaj taj pogled. Mislim, tako si ti nas pitala, ćemo ti damo da voziš onaj kombi onomad, pa za malo, za malo zaginemo svi. Šta vam fali? Šta vam fali? Ja nisam bio tu. Imam traumu od tada. Ja da. Ja ne smijem više u kombi da sedim. Idemo dalje. Idemo dalje. Ja sam gledao film koji sam mesecima čekao. Čekao sam i čekao i gledao jedan festival, program, drugi festival. Kako se zove? Anatomy of a Fall. Ne mogu da verujem da hoću ja taj da gledam. Ali onda pa mogu gledaj ga, ja slobodno da ga gledaj. Mislim, Anatomija ja pada. Da. To je film koji je pobedio u Kanu i sad je pre neki dan dobio Zlatni globus i stvarno neverovatno mi je da taj film i dalje ili je meni promaklo nekako, ali ja mislim da nije bio nigde u našim bioskopima ni na jednom festivalu, možda bude na festu. Poznato mi je jako... Pa, je li to švedski, norveški, šta je? Francuski. Francuski film, rediteljka je Justine Trier, glumi, nemačka glumica Sandra Hiller, koja je fenomenalna. I sad, to je film koji sam, sa mnogo strana sam čuo da je remek delo i kao ajde. Čekao sam ništa. Viktorova škola, skinem ga sa interneta. Ali Viktorova škola, nemoj bre da se foliraš bre, skidaš non stop bre, sta sad tu kao... Skidam iz tuge, iz patnje, znači ja, ja odem... Da se pravdamo, okej, okay, nekad skinuti film, jebi ga, nema brate da se pogleda, hoću da ga pogledam, dajte skinuti. Slažem ga. Se. Šta sad? Ako film ja dobio... sam skinuo Oppenheimera, onda sam uzeo... A njega si imao bioskop, imaš ga, mislim, čak i dalje. 1000 dinara, zapakao u kovertu, i napisao poslo. Nolan... I poslom. Popi nešto, druže. Ova forica je kao ona moja malo prezadizanje hajpa. Možda tako još da... i gore. Da, okej. Okay. Da, tako da ja odem na jedan streaming servis, na drugi, idem program bioskopa, nema ga i ja kažem, ajde da ga pogledam. I sad film počinje kao običan krimić. Dakle, početak je, dešava se u Alpima i to je neka kuća koja je prilično izolovana, oko nje je sneg i led, ali nije sever Evrope, znači doma je francuski deo. Može se gledati. Možeš, Viktore, pogledaš i nije non-stop mrak. I počinje film tako što mi upoznajemo tu glavnu glumicu koja je neka spisateljica i mi već u prvim minutima shvatimo da je ona neka uspešna spisateljica jer dolazi kod nje jedna mlada novinarka da intervjuiše i ta novinarka je onako sva ushićena što konačno s njom priča. I one tu kreću onako da ćaskaju kod, znači, u kući kod te spisateljice i taj razgovor biva prekinut tako što njen muž koji je gore negde u potkrovlju, mi ga ne vidimo, kreće da pušta ekstremno glasno jednu pesmu. A ta pesma je instrumental, to je neka jazzy obrada one pesme 50 Cent PMP. I ta pesma, on to u lupu pušta jedan put, drugi put, treći put, sumanuto glasno i to ti si tebe onako ureže u uši, sjajno zvuči ta neka obrada, samo instrumental u pitanju. I sad ovo bude im jasno da on njih sabotira tom pesmom i one pokušavaju da nastave razgovor, ali ova ide pesma u nedelju, kao neko dete da hoće da sabotira roditelje. Kaže, kao to je moj muž, on gore radi, ono trešti, kuće se trese od muzike i ovi shvate posle par minuta da ne mogu da nastave razgovor i kažu, otprilike žao mi zbog ovoga, ali evo nastavit ćemo intervju za 2-3 nedelje u Grenoblu, vidjet ćemo se u nekom kafiću. Ova novinarka odlazi, a oni žive, taj muž i žena žive sa sinom koji je slep, koji je neki predpubertet ili neki tako tinejdžer. I ubrzo nakon toga sin odlazi sa psom da prošeta malo tu po kraju. On se vraća nakon sat dva i zatiče oca mrtvog ispred kuće. Aha. I jasno je da je otac pao dozgo isto s tog potkrovlja. I sad je to dilema da li je on skočio. To je murder mystery. E,
Aha. To je zabluda, Viktore, ali nisi kriv i ja sam. Izvini. Tu sam te čekao, Viktor. Dobro. Aha, to je taj pad iz naslova. To je anatomija pada, okay. I sad da li dilema je, pošto tu nema u krugu od par kilometra, nema nikog, dolazi policija, istraga i sad je i dilema da li je njega žena gurnula, pa je on udario glavu i poginuo, ili je sam skočio, ili možda postoji neka treća opcija, ali ti je jasno da nema ko da bude treća opcija. I kreće sad to istraga, advokat, nju ispituje i sad ja pomislim na momentu kao ok, to je već prošlo, film traje 2,5 sata, prošlo je skoro sat vremena. Ja snimam kao dve dileme. Prva dilema je, ok, ovo je najobičniji krimić, što je ovaj film dobio sve moguće nagrade ovog sveta, što su svi odlepili, jer kao treba da vidimo da li je lik skočio ili ga ona gurnula. Mislim, kad ono? Drugo moje pitanje, čekaj, ovaj film ima još sat i po vremena, šta će oni da... Ovo se završava za 7 minuta. Mislim, treće pitanje je, šta ću da jedem? Moram treće da napravim pitanje, neki sandvič. Sad mi je jasno zašto je film niko nije otkupio, film je sranje. Pojavili dinosaurusi, šta? Ne. Fore... Ja, obožam njegove prve utiske. Znači, njegov prvi utisak je takav i sada... To je u realnom vremenu nam govori. Ja u realnom vremenu sam zbunjen monolog. Šta ceo svet vidi što ja ne vidim. Ovo je najobičniji krimić koji nije loš, krimić, kao treba imamo koji ubica. Mislim, kao ajde. Samo nemoj sve da mi spoileš jer hoću da gledam i ja. Pa, verovatno nema ništa da se spoile. Ne, čekaj, da li treba da nam kažeš sada šta se dešava ili samo da nam kažeš do jaja je pogledaj? Film je do jaja pogledaj, ali fora je da to uopšte posle nije krimić, to je jedna jako dobra drama, jer uopšte nije da nije bitno šta se tu desilo s njim, ali poenta celog filma i te druga polovina ili ono, druge dve trećine, zapravo mi upoznajemo njihov odnos i mi shvatamo tu kroz to neko suđenje, shvatamo zapravo šta se između njih dešavalo i to je toliko dobro urađeno. Ona je toliko dobro odglumila, ali toliko je, pošto tu se otkrivaju neki video zapisi nekih njihovih razgovora, on je opsesivno snimao neke njihove situacije bez njenog znanja i onda mi tu slušamo neke njihove razgovore, njihove svađe. Oni su toliko perfektno radili njegov i njen lik. I toliko je zanimljivo kako sad na suđenju često se banalizuju neke stvari, kao aha, vi ste se svađali dan ranije, znači ti si imala motiv da gubiš, jeste se večer pre toga si vikala na njega i ono pokušao da objasni kao da, ali to je život, to je brak, mi se svađamo, mi se mirimo, mi se volimo, mi se mrzimo, to je jedan, nije to ništa crno-belo. I jako je zanimljivo kako da jedan od odgovora na pitanje koliko je nezgodno recimo u braku kada su oboje i muž i žena umetnici, pogotovo ukoliko se bavi istom umetnošću. Pa onda ima tu dojmu koja koga podučava artu. Što ovde imaš tu situaciju koliko je nezgodno ako su oboje pisci, a ako je neko uspešan, a neko nije, konkretno njen muž ima blokadu, godinama ništa nije napisao, a ona je ta koja objavljuje, koja zarađuje, pa je samim tim on sebe tu podredi, on je tu u kući, on kuva, on vodi sina na razne aktivnosti, on ga i podučava ga, on ide kao u školu kod kuće, on mu je učitelj. I gruva 50 cent. I gruva 50 centa i koliko... Ali u jazz verziji. I sad tu kreću da se dalje analiziraju njihove odnosi. Kroz te njihove svađe ti vidiš njen lik, njene neke stvari koje ona njemu prebacuje, koje on njoj prebacuje. Tako da zapravo suština filma je upravo u tome. To kao samo ubistvo i rešenje je... I toliko je njen lik tu dobro urađen. Ona je stvarno... Ja nisam ju gledao, mislim, nijednom drugom filmu. Taj lik, mislim, prvenstveno je sjajno napisano. Žena koja... bori se za sebe prvo da ne bude osuđena, ali koliko toj borbi pazi na svog sina, da ne kaže nešto što će njenog sina da na bilo koji način dodatno pogodi, jer dete je već ostalo bez oca, i koliko negde i ona kad priča o svom mužu, koliko bi ona mogla da više sebe brani tako što će malo gaziti njega i to što je on radio, a koliko ona tu pokušava da bude pravedna i da da pravi odgovor da koliko je zapravo brak i koliko su odnosi između ljudi kompleksna stvar i da to ne može se gledati crno-belo, ko je tu koga bio ljubomoran, posesivan, ko je koga povredio, nego kao ima svega, kao ima bukvalno svega i kao nemojte da vadite van konteksta ovo ili ono. Tako da hoću da kažem, film je stvarno sjajan i pogledajte ga i da, ako na pola filma vam deluje da to nije ništa posebno, pogledajte ga do kraja jer film potpuno nekako menja osjećaj koji imate dok ga gledate, nekako menja žanr.
I dovedite taj film bre u bioskop, pa ljude ste normalni, prošlo je 7-8 meseci. Meni je jako poznat naslov, kao da sam negde video na nekom HBO-u ili... Ja mislim, to su šerovali ljudi masovno. Verovatno su šerovali, da. Zato što je pokupio još neke nagrade, ne samo u Kanu, nego još negde. A Zlatni Globus je dobio pre neki dan i još neke evropski nagrade. Da, evropski Oscar, na primer. Ma dobio sve nagrade i film stvarno sad... Nisam pogledao sve evropske filmove, ja kažem da, najbolji film prošle godine, vrlo moguće da će dobiti i Oscara za najbolji film van evropskog govornog područja. I šteta je, mislim, nije sad da film mora se pogleda u bioskopu, može se gledati kod kuće, ali opet nekako svaki film je mnogo lepše gledati u bioskopu i šteta je što eto, nam još nije došao u naše bioskope. E, ali mnogo mi je drago kad smo već kod Zlatnog globusa, kako su neke stvari koje smo mi preporučivali, koje su nam se baš svidele, pokupile nagrade, tipa Succession je pokupio, Oppenheimer je pokupio, i dobri Barbie i... Čuješ Viktora? Kuvar, Oppenheimer je pokupio nagrade. Poor Thing takođe, Beef, ali Wong je uzela takođe nagrade, da. Tako da baš sam pozvano, pa dobre stvari mi preporučujemo ovde. Gledali Golden Globes? Mainstream. Ne, gledala sam samo izvršte. Vidio sam da je izbio ovaj, mislim, ne skandal baš, ali malo je bilo oko ovog voditelja. Odvratno. Za koga ja nikad nisam čuo. Ja ne znam ko je te lik. Pa ne znam ja ko je lik. JK, kako se zove? Ne, pa ja prvi put čujem za lika, on je kao neki... Stand-uper. Ja sam gledala par nešto malo. A šta malo. Je, skandal? Imaju neke fore koje ne samo što su bile seksističke, nego su bile loše. Znači, kao... Sve vreme čovek se vadi tako što vidi da se niko ne smeje i onda kaže ovo nije bila moja fora, to su mi oni napisali. I kao onda sledeće, opet se niko ne smeje, on kaže dobro ljudi, kao dobio sam ovu šljaku pre 10 dana, nisam stigao, kao bolje da se spremim. I ti će uvozono, brate, em si glup, em kriviš jako svoje čudno. Saradnike. Jako čudno, nikad ranije nije bio baš toliko... Joy Koi, nikad ranije nije bila tolika katastrofa, kao, ok, neko ima po neku lošu foru, pa se o tome priča, pa, a ovo je kao svaku, kao nijedna mu nije uspjela. Ja sam gledala njegov uvodni kao da, govor i prvo, zato što sam ti pomenula nešto kad smo pričali, da sam ušla u fazu Ricky Gervais sve, i onda sam gledala sve njegove ove Golden Globes što je vodio, kao ono što se nađe na YouTube-u. I sada, ti, ako gledaš i ove dve druge ribe što su vodile Golden Globes, one su imale tu prozivke. Sada svako to uradi u svom stilu. Ricky Gervais to uradi brutalno, ali ume da ga uradi, da ga upakuje i da to zvuči presmešno. Ma da, on je već napravio brend od toga. Ovaj je došao, Joy Koi, znači prvo što je on toliko bio... srećan što je tu. Pa što je legitimno, to je legitimno. Da, jeste, ali onda je on krenuo tako da se... nekako uvlači, ne znam, Meryl Streep, oduševljava, ali to je toliko neumesno oduševljenje, ja koja se oduševljavam za sve, razumite me kad vam kažem da je bilo neumesno. Malo prije si rekla da bi oči sebi iskopala, ali od sreće. Čovjek, kad je bilo da je Bojana Vunturišić vrištala si prvih 7 sekundi. Jesam, ali veruj mi kad ti onda... Zamislite da je Meryl Streep ovde, e, gde si Meryl? Ti ne možeš... Ili Keanu Reeves. A mogu da završim učenicu? Jel mogu? Izvini. Znači, a razumite onda kada od mene dođe da. Svesno, da vam kažem da je bilo neumesno oduševljenje, i onda je pokušavao iz tog oduševljenja da sad kao proziva ljude kao što bi to radio Ricky Gervais ili ne znam ko, međutim to, znači kao, u trenutku kad se Barbie snima koje treba da sada pokrene razne feminističke teme i da približi to sve, ova izgovara rečenicu snimljene Oppenheimer koji kao bazira na noveli o čoveku koji napravi atomsku bombu i drugi najpopularniji film je o lutki koja ima velike sise. Pa da. Ljudi u fazonu, ko? Sti retardiran? Vidim kuda je išao sa tom forum, ali nekako delivery mu nije bio baš najbolji. Ne. Očekio bih da završi sa tim da je Barbie isto bomba. Pa, ne. Naprimjer, to je isto, da. Onda sledeći je Zlatni globus, Šone. Onda to za Taylor Swift isto bilo jadno, kao nemamo toliko kamera, kao zato što nismo na NFL utakmici na Taylor Swift. To je fazonu kao... Što? Previše komplikovana fora. Ma da, ali ne, meni u stvari najviše u celoj toj priči smetalo to što M su mu glupe fore, M on u realnom vremenu
kako vidi da se niko ne smeje, kreće da krivi ljude koji izgovore. Su mu pisali. Aha. A to ga vratno hoće napravi foru da se, ali to onda možda je ali loše. Ali da, ako nisu prošle i ove fore same, onda verovatno ni to vađenje fora. I ti se vadiš prošlo. Uživo programu i kažeš, možda, znam da su mi loše fore, jebi ga, pisali su mi drugi ljudi. Pa što... Ali ne, ali nije on to stvarno kritikovao te druge ljude, nego je to bio način da omekša publiku da napravi polu foru. Ne, veruj baš mi. Baš je kritikovao. Prikazali su druge ljude u tom trenutku. Ne, ovo je stvarno bilo kao ova loša fora, e, ova mi je loša fora zato što su drugi ljudi pisali. Pa brate, kako... Konkretno bilo, enoga sedi tamo. Jadnik, da. Jadni, brate, prihvati ono, onda nešto prokomentariši drugačije, a ne sad kao da se vadiš... A dobro, nije lako sad ono u trenutku smisli da sad promeni jeste, da. Narednih šest forere sa ovih pet loših. Strašno loša krvav je to leba, Marko, baš je ono... Njemu su forice bile topčina, nije očekivao da će niko da se smeje. Bolje bi mu bilo da se rasplako i otišao sa scene. Da, to bi bilo dobro fore. Da. Nije možda svet bio spreman za te njegove fore? Ma samo je glupo, znači nije ni, nije ni kao nešto, kako se to kaže, kontraverzno. Pa nije... da, kapiram, kao da je fora sa koju možeš da braniš, pa kao da, u fazonu, evo. Ne, evo, samo je užasno glupo i on je bio loš u tome i molim vas, nemojte... Gde je sad Will Smith da izađe i da ga iznabada u sred? Gde je Will Smith kad je potreban? Da. Dobro. Nenade. Dobro, ovaj, ja sam gledao takođe jedan francuski film, zove se Zero Fucks Given. A, okej. Okay. U stvari nije samo francuski, nego francusko-belgijski, to je Debi, dvoje reditelja. Debi. Debi. A, znači neki Francuzi i Valonci neki onda. Recimo, da. Znači, zapravo to je francusko-belgijski. Jel Flandrija ili ovamo Valonci? Ovo je više Flandrija. Debi. Više Flandrija, okej okay, onda. Debi. Koji postajemo ono kultor. A dobro, zadesilo se tako. Uh-huh. Ovaj, glumi Adele Exarchopoulos se zove devojka. I... Ali to ona iz Blue is the Warmest Color? Da. Jeste, da. I, također, ja, francuski debi. Ja je prvi put gledam u nekom filmu, devojka je stvarno fantastična, kida. Ali ne samo što je ona fantastična, nego ovo je takav film, ja ne znam kako su ovo snimili. A izvini, reci mi, je li ga ima negde legalno? Ima ga na, ovo sam gledao na Mubiju, daću ti šifru. A njemu hoćeš sam da daš šifru, daću a ja kad tebi. Sam ti tražila, rekao si da nećeš. Evo, ovako ću da delim šifru. E, a reci mi, postoji Mubi, a postoji i Tubi, to da, nije isto. Da, postoji Tubi, ali Tubi okay. Nešto... Šta je ovaj, Tubi sad? Tubi je kao... Mislim da su nešto ograničili, valjda, ne znam da li može sad iz Srbije bez VPN-a da se gleda. Dobro. Ma sad ću da budem glavni haker da pogledam film. Ajde. Da, uglavnom, ovaj... Ko to samo promeniš VPN, važi, evo, sad ću da... Znam sam nije šta je VPN, druže, čekaj. Znam da nije teško, ali ja sam u pitanju, da. O meni pričamo. Kapiram, da. Uglavnom, film govori o ovaj, njoj koja se zove u filmu Cassandra i ona je... Radi cirkus. Ne, ona je... to bi bio dobar ugao. Ne, ona se Marko razočarao što sam ovo rekla. Ne, gledamo o čemu pričate. Ne znam koja je glumica. Pa ona je stjuardesa koja radi u jednoj low cost kompaniji koja kao, kapiraš da je kao po Ryanairu je kao napravljena i zove se Bing i bukvalno prvih sat vremena filma, oko dva sata traje ceo film, prvih sat vremena ti bukvalno samo pratiš nju kako radi svoj posao stjuardese i to je neverovatno kako je snimljeno, zato što, mislim, vidio sam da ga navode i kao poludokumentarni, poluigrani film, drama, ja ne znam kako su oni uspjeli da snime, jer svi su u tim svojim ulogama potpuno fantastični, to je kao, znači ti gledaš scenu gde ona ide ovaj... kao stjuardesa i valja ljudima parfeme po avionu. Mm. I ti si u fazonu, da, to je bukvalno ovako u avionu, apsolutno, znaš, kao da si, pritom je ovaj sa kamerom sve vreme njoj u faci, razumeš, ono i drugim glumcima, baš je onako, nije kao da je on tu negde sa strane, pa sad oni su opušteni i rade svoj posao, nego baš su onako krupni kadrovi i dugi su fiksira ljude ono dok glume svoj deo. Ali svi su toliko ubedljivi, znači ne samo te scene, nego ako su scene, ne znam, u klubingu nekom kad imaju pauze sa poslom i to. Ja ne razumem čime si fasciniran. Dobrom ja glumom. Ja se kažem da nije nikada toliko bio ushićen kad ja nešto pričao. Kao da prvi put gledaš film. Pokolo, da. Kakve ti to glumce pratiš?
Ne, čekaj, morat ću da pogledam. Čekaj, morate da pogledate. Čemu, ima neki zaplet, o čemu morate je film? Pogledati, ovo je toliko uverljivo da ti imaš sve vreme utisak zapravo da je skrivena kamera, da niko od njih nije svestan da je to film i da je to scena iz aviona koju je neko krišom zabeležio. Na tom nivou je ta uverljivost svih tih glumaca. Ali ima priča neka? Ima, mislim, priča je da je ona, ovaj, nema neka sad kao... bombastična priča, priča je da je njoj nastradala majka pre nekog vremena, nedavno, i ona faktički je sve vreme na poslu zato što želi malo da beži od kuće, praktično neće da bude kod kuće, da ne bi razmišljala o tome. Ona je onako taj pripadnik mlađe generacije, onako dosta je ravnodušna u vezi sa svim i tako sve nekako uzima zdravo za gotovo, ali sa druge strane robot je što se tiče posla i jako je dobro u svom poslu, ali ti uopšte ne vidiš nikakvu strast kod nje za sam posao, ali ona prihvata, ako joj kažu hoćeš da radiš za Božić i za Novu godinu, ona kaže ono, hoću, apsolutno ima najbolje rezultate u svemu, do jednog momenta kada dođe do toga da je zbog neke potpuno, neću kažem kakve, nije zapravo ni greška, samo je događaj koji se desio na poslu, biva otpuštena i mora da traži novi posao, a njen ceo, cela neka ambicija njena je da iz te low cost kompanije pređu u bolju kompaniju, kao što na primjer Emirates, i da ide u Dubai i tako neke lokacije, jer kao zadovoljna je ovim i oni njoj ponudu u jednom trenutku i unapređenje i ono u fazonu, ali kao ja ne želim unapređenje, ja hoću da ostanem ovde gde sam, odgovorim i da budem kao da radim svoj posao i da nemam nikakvu odgovornost kao veliku. Ali ona, znaš, kao na kraju je nateraju bukvalno da to unapređenje prihvati i mora da ide na neke kurseve da bi sve to realizovala. Sve vreme je ona onako prilično flegmatična u odnosu sa ljudima generalno. Vidiš da je nešto kao, rekao bih, onako slomljeno u njoj. Verovatno je to kao zbog Keve koja je kao nedavno preminula u nekoj saobraćajnoj nesreći nastradala. I sve vreme ona ima samo tu jednu ambiciju da ode u neku veću, bolju kompaniju. Ali kako je dobro urađeno sve, bukvalno... apsolutno ne mogu da nađem jednog lika koji se pojavio u toj celoj radnji, koja stvarno nije nešto epohalno. Ja sam krenuo da gledam film i posle pola sata samo konstatujem, ok, ja gledam već pola sata film koji govori o stjuardesi i gledam njen život, svakodnevni posao, ono baš onako prilično detaljno i sporo, i ja nisam još ugasio. Baš je nekako, znaš, zanimljivo. Uvučete. Ovi ljudi iz kompanija, znači ti neki viši menadžeri koji su njoj nadređeni, šefovi ili neki baš top management i to, kako su oni urađeni, to je ono fantastično koliko je, to su te rečenice korporativne. Nisam ga nikad čuo da priča o nekom filmu. Da, on nije u životu bio veliko uskićen. A je dalje ne kapiram šta je to u filmu toliko dobro. Moram da pogledam. Jedino tvoji oči koje sijeju se mi znak da je film dobar. Ne, mene je fasciniralo u svemu tome što ti u jednom trenutku stvarno skapiraš da je ovo igrani film. I kao ti kad postaneš svestan te činjenice, meni su svi ti glumci potpuno neverovatni kako je to urađeno dobro. Ovako su ljudi reagovali 1890. neke godine kad se pojavili prvi filmovi. Ljudi ide voz u tunel, ali kamera je dole i onda voz prođe preko. Beži napolje. Ne, mislim, znaš, nekako si naviko na obične igrane filmove i sad tu iz te perspektive analiziraš kao glumu i te neke stvari, kao da li ti neko tu šmira, da li to neko... Ovdje je da nema glume, da je to to. Ovdje kao da nema glume, kao da njih prati skrivena kamera sve vreme, a zapravo nije snimljeno, je, znaš, ono, kao normalno je snimljeno sve. Ja sam bukvalno proveravao kako je sniman film, da li je bilo nešto kao mobilnim telefonima. Nenad je odlađen iz 19. veka. Ovo treba snimati sada, da se snimamo. Ali koliko mi je drago kad se tako... Ovo je jedan zaseban mali film. Mene je tako drago kad se nekom desi ovako nešto. Ne, meni je jako drago, nego i dalje ne kapiram što je to toliko dobro. Pa dobra, pusti ga, svako ima svog Oppenheimera. Ja sam to nekako, dok sam gledao film... Znaš, gledam film i činjenica da ja ne prekidam da gledam film koji je realno, ako pogledaš onako realno, dosadan.
Ja ne prekidam film. Ali nas je izvozao. Jesi jeo neke pečurke pre tog filma? Ne, dosadan u smislu da nema sad neke bulastične radnje. Očekivao bi čovek da je dosadan. Nema nekih ludila, nema nešto, ali meni taj film drži pažnju sve vreme i kao ne prestanem da ga gledam. I još kad dođeš do kraja filma, završi se film i kad malo onako, znaš, promisliš o svemu, još kad malo odleži par dana, ti si u fazonu, brate, stvarno, kako su uspjeli, ja sam i dalje u fazonu, kako su uspjeli s njima, ono onako. Sledeći podcast, film je o liku koji je kondukter u vozu i ti gledaš voz i znači mašinovođu. I voz ide i to je tako realno. I onda ima stanica i onda neko uđe, neko izađe, onda nastavi da vozi. I onda on stvarno kao kondukter kao kaže, dajte mi vašu kartu. Ne, ali to je to. Znaš kako je uverljivo. I ovo je mu stvarno ta karta. Da, da, kao pravi putnik. A kamera je tu, a on se pravi da ne vidi kameru. Ni u jednom trenutku on ne pogleda u kameru. Možda sam ja lud, okej. Okay. Predivno, Nenade, predivno. Ali ja stvarno, evo, preporučujem ljudima, ovaj film isto bio u Kanu, na Kanu 2021. u nekoj konkurenciji, nisam siguran da ne lupam u kojoj, prikazan je tamo i isto je ono neke nagradice dobio. Ovu su glumicu jako nahvalili svi, baš je ono kao istakli su je, ne znam, čitao sam poslije tekstove dosta i Hollywood Reporter je pisao ovom filmu, onako opširan tekst i kao ona je baš ono, fascinantna je njena uloga kako je ona to odradila, ali ono, neka pogledaju ljudi, stvarno meni su svi tu, ono, kogod se pojave u filmu, da li je neki pijani lik u klubu, da li je, ja ne znam koliko su oni radili stvarno na tim samim scenama. Možda su imali samo probe, da. Da, verovatno su samo usavršili to do ono krajnjih granica, ne znam kakav je tekao sam proces, ali stvarno... Jel pušta kadrove kao da budu dugi? Da... Jako su dugi kadrovi, da. Ponekad i previše budu dugi kadrovi i ti si upoznao, ok, ovo je možda malo moglo kraće, ali zapravo ti shvatiš ako on snima nju, ne znam, 3 minute prati ulicom i ništa se ne dešava i ona u jednom trenutku je zove operatorka da joj ponudi kao drugi paket, ispostavi se da ti tako zapravo i saznaš neke stvari iz tog razgovora sa operaterkom, saznaš neke njene lične stvari, jako bitne za priču, i onda ti tih 3 minuta koliko su oni nju pratili zapravo imaju potpuno smisla kad se doći do toga. Bukvalno sve vreme kao da je prvi put gledao film. Ali što više objašnje se više zakopava, sve film deluje dosadnije. Ti prekini sa svojim zaključcima na prvo loptu. On je do jaje, ja ću ovo da gledam. Ne, sigurno. Ovakva uskićenost. Ne, ljudi, vi znate da ja nisam preterano fasciniran tim umetničkim filmovima i tako tim stvarima i treba mi ono kao da ima neku radnju i to, volim takve, da ima neku dinamiku, a onda ako je mene ovo raspametilo, stvarno ja ću ovo pogledati zbog tvog pogleda, a ne zbog tvoje priče. Da. Dobrodošao u svijet umetničkih filmova. Sad kad kreneš s nama po festivalima, 2 sata gledamo kameru kako snima glavnog lika s leđa i on hoda. Ali znaš, ali ne krene da smara ljudi. Ljudi, ona kao da ne vidi kameru. Ali vidi, ovo je realno, kao, može ovako. I mi smo sada sadjeli sve ovo samo zato što je on hodao krao ulicom. Ni u jednom trenutku nema dinosaurusa. Nema, ni zombija. Ni zombi se ne pojavljuju uopšte. Bravo. Tako da, eto, gledajte, film stvarno je dobro. Da, ja te zaista znam, preko 10 godina nisi nikad bio veliko ushićen. Pa eto, dešao sam. Ništa, super. Kako se rekao za ovaj film? Zero Fucks Given. Okay. Meni je i naslov i ovog filma poznat, samo da se pohvalim. No, bravo, bre, Viktor. 3 bambija. Oj, random, ono. I drugari, meni je ovo baš poznat. Ovo sam isto čuo negdje. Vidio sam na Twitteru, da. Pročito sam negdje Zero Fucks Given, možda si samo to... Ljudi, hoćemo knjige ili ćemo muziku? A možemo pauzu? Ajde, možemo. Glaba. Na što prelazimo? Na knjige? Na knjige. A sada knjige. Može. Viktor, ja sam donao jednu staru knjigu. Evo, već uvatio zale da pokažeš šta je čitao. Da, ovo sam čitao pre 20 godina. Razlogu. Možda i više. Doživlje mačka Toše. Pa nije. Tom Sawyer. Ja imam malo više godina toga. Pre 20 i nešto godina ja sam bio adolescent. Au da. Da. I ovo je adolescentska knjiga. Zato što, doneo sam je zato što je neko nekad napisao u komentaru šta ste čitali kad ste bili mladi. Znači nešto što je kao uticalo na vas da možda postanete malo osoba kakva ste sada. Može. Nisam pročitao taj komentar. Davno je bilo, možda sam i izmislio komentar. Možda sam ga i ja napisao.
Da, mnogi su me pitali šta sam čitao kad sam bio mali. Siguran sam da je neko nekad napisao taj koment. Ja isto mislim da sam to video, da, evo nisi lud. Nisam izmislio skroz. I evo, doneo sam ovo, ovo je uticalo na mene da postanem ovakva osoba kakva sam danas. Jeste čuli za ovog? Ne. Ja moram da kažem da nisam čuo. Pa nisam ni ja. Ovdje. Kakvi šokovi danas. Marko nije čuo, ti Nenade? Nisam ni ja. Čim Marko nije čuo, znači to je... Pa da, on je jedini reper za to. Ja sam sad izguglao, jer nisam guglao kad sam bio mali, jer tad nije postao internet. Sad sam izguglao i on je kao neki onako kultni američki pisac i uglavnom je pisao te neke romane za adolescente, to se zove Young Adult. I najbolje ga je čitati kad ste Young Adult, jer ta dostavlja onako najveći utisak na vas. Međutim, ja sam se podsjetio malo radnje. Pošto baš davno nisam čitao. A kako se zove knjiga i pisac? Svinčić. Svinčić. Svinčić, da. Pisac se zove Svinčić. Paul Zindel. Ili Paul Zindel, ne znam kako se izgovara. Uglavnom, potražite ovo. Ako imate dete koje ima tako 20-ak godina ili malo mlađe, ili ako ste i sami dete koji ima 20-ak godina, ali to mi je malo sumnjivo da neko nas... Kako dete sa 20 godina, brate? Pa dobro, mladi adolescent. Young adult. Young adult. Što da optužaš ljude ako imaju 20 godina, gube vreme gledajući nas? Ne da gube vreme, nego mislim da ih nema mnogo. To nema ih mnogo, ali... Ima. Dobro, ima ih mnogo. O, ajde, upropasti mi sad ceo moj monolog. Izvini, ajde, zanela sam se, čutaću. I, kako je to uticalo na tebe? O čemu ovako se radi u stvari? Vidi ovako, radi se o tome da ti imaš dvoje mladih, negde oko recimo 18 godina, koji se tako druže i dolaze iz nekih poludisfunkcionalnih porodica, u smislu da su malo zapostavljeni od strane roditelja. I njih dvoje prekraćuju vreme tako što jeli, razne nestašluke rade, idu u isti razred. I jedan od nestašluka im je to da zovu ljude telefonom i da se takmiče ko će što duže da zadrži tu osobu na telefonu. Znači ti ideš random po imeniku. Aha, pa to je kao stole vole. Stole vole s tim što stole vole, jel tako, kao je maltretiranje klasično. Da. Ovde nije maltretiranje, nego je ti je cilj tog tvog prenka da što duže ostaneš sa osobom u razgovoru. Kako ćeš to da urodiš? Nebitno. I sad, pa pitaš ga kako je, šta radiš, sa kakvom su mu deca. Ne, nisam stvarno pitao. Ovo su bila retorička pitanja sve. Izvini. Zicer je bio. Kao, nisi na ispitu. Ali vidim da se volim što da razmišljaš o tome. Mislim. Odmah sam te ubacio u lik. Jeli. I ova je devojka koja zove... Aha, znači nisu dva muškarca. Ko su? Ne. Muško i žensko? Muško i žensko i još par nekih tu njihovih prijatelja, ali muško i žensko su glavni likovi. I knjiga je pisana iz perspektive njih dvoje, što znači da jedno poglavlje piše ona, jedno poglavlje piše on i tako ide. I ti gledaš onda kako priča odmiče, da njihove priče se ne podudaraju sasvim, to jest da ona ima jedan pogled na svet, on ima drugi pogled na svet. Uglavnom, ona pozove nekog tipa koji se preziva Pignati i zato mu daju nadimak Svinčić, to jest na engleskom Pigman. I sa njim uspostavlja komunikaciju koja traje jako dugo. Ona obori sve rekorde u tim njihovim prankovima. I on na kraju tog razgovora njoj kaže otprilike da bi voleo da joj da 10 dolara, jer ona se predstavila kao da je iz neke fondacije za neku nezbrinutu, ne znam ni ja šta, da li životinje ili tako to, lažno, jel? I on na kraju kaže ja bih voleo da vašoj fondaciji dam 10 dolara i oni kažu važi. Iako protiv njene volje, jer njoj se se ne sviđa ta igra da zovu ljude, nije htjela ni da ide kod njega jer da nastavlja taj prank, ni da mu uzmu pare na kraju krajeva. Jer to je jedna od tema u priči, a to je u stvari peer pressure, to jest kako te rulja, ne rulja, nego kako te društvo tera da radiš neke stvari koje možda ne bi radio, ali ne možda im se odupreš, jel? I to je kao kad si mlad posebno dolazi do izražaja. Dok je on u fazonu, odnosno ovaj momak je u fazonu, idemo, radimo to, zezamo se i tako dalje. Mažemo, režemo. Mažemo, režemo. On je kao malo manje ima ne osjećanja, nego malo manje vodi računa osjećanjima, dok je ona više onako... He's a boy. He's a boy and she's a girl. Yeah. Uglavnom, oni odu, upoznaju se sa tim likom, ispostavlja se da je on udovac koji je tako malo usamljen, pa je zato tako dugo i pričao sa njom i uspostavljaju prijateljski odnos sa njim jer vide da je on tako simpatičan
i da ima između ostalog razne neke svoje nije bizarne, ali neke čudnosti oko njega. Jedna od čudnosti mu je to da skuplja kasice prasice u obliku, jeli, svinčića. Aha. I zato je Svinčić. I nadimak Svinčić između ostalog. Te kasice mu je žena njegova kupovala dok je bila živa, jer i njoj je bilo simpatično kako se on preziva Pignati i tako dalje. I uglavnom taj odnos se razvija, oni uspostavljaju prijateljstvo, u njemu vide neki sad father figure, pošto to ne dobijaju od svojih roditelja. E sad, neću dalje nešto da spoilujem preterano, knjiga nije uopšte toliko light i po tome je i specifična, jer je kao jedna od prvih tih koja je kao za young adults, koja je pokazala prilično realistično kao kakav je život. Mm-hmm. Znači nije sve ono med i mleko, nego će razne neke ozbiljne stvari da ti se... A je ona pisana negde u vreme kad smo mi bili klinci? 68. Aha, znači davno je pisana. Davno je pisana, ja sam je čitao 90-ti neke, predpostavljam. Tako da, i stvarno mi je bila kad sam je čitao tada neobično u tom pogledu, jer obično čitaš, ne znam nija šta čitaš u tom periodu, čitaš nešto što je prilično light, verovatno i što te vuče na jednu stranu kako je život avantura i kako je sve moguće, ova te malo onako poklopi. Mm-hmm. Tako da nije baš najlakša knjiga na svetu, ali ostavlja utisak i super mi je zato što je taj način pisanja dve perspektive, obrađuje te teme koje obrađuje. Ljubavna priča postaje malo kasnije između njih dvoje, pa vidiš i tu perspektivu kao aha, mladi kao, koji se isto nešto tu kao muvaju. I imaš i ovaj fazon što se meni uvek sviđa u svim knjigama, a to je da imaš crteže autora koji obogaćuju knjigu na duhovit način. Je to neki naš čovek crtao? Ovo je sad crtao neki naš čovek. To je isti kad bio mali. Da, ovo je crtao naš čovek, ali u originalu je crtao autor. Tako da, eto, to je... Malo je varanje s moje strane, jer ništa nisam dobro pročitao. Slušao sam neke audio knjige, ali su sranje. Tako da nisam mogao sa tim da dođem i onda sam se setio tog komentara koji sam možda izmislio i rešio da je... Pa dobro, ali baš si slikovito dobra... preneo, očigledno je ostavila, sigurno si sad je malo prelisto, ali očigledno ostavila toliko veliki utisak na tebe da i nakon skoro 30 godina i dalje se sećaš neke detalje. Jeste. Stvarno je onako te pukne na... Mene je pukla na dobar način, ne kao feel good knjiga, jer nije feel good knjiga, ali ti otvori neke vidike. Ne znam sad da li su young adults danas isto što i young adults pre koliko godina, ne znam kad sam bio young adult. Nisu, a? Pa ja mislim da manje više imaju slične probleme, samo možda drugačije navike imaju, ali mislim da... Pa to mi je zanimljivo da vidim, na primjer, sad neko ako bi pročitao danas ovu knjigu, da li ima isti efekat ili sličan kao što je imala na mene. Pa da, ali ti si ovo čitao 30 godina nakon što je ona napisana, dakle ti nisi bio ta generacija koji se on obraćao kad je pisao. S tim što mi se čini da se vreme nekako sada ubrzava u smislu tih bombardovanja informacijama. Da, isto 30 godina do 90. i 30 godina od 90. Možda nije isto, ne znam. Da, ne znam, to je baš tema za debatu. Meni se čini da suštinski dalje... Da su mladi uvek mladi. Pa, mladi su mladi, imaju iste želje, probleme, samo to drugačije, navike drugačije, troše vreme. Bolje. O to je opet moja teorija, nemam sad neko istraživanje da to dokažem. Eto, pa javite, možda ste i vi čitali, mislim, javite da li se sećate ove knjige i javite ako pročitate, ako ste mladi adolescent, šta mislite? Baš bih voleo da znam. Lepo. Štili sam te. Ja sam pročitala knjigu Marka Tomaša, novu knjigu Marka Tomaša, zove se Knjiga za Maju, izašla je sad u decembru i jedva sam čekala da... A ti nisi Maja? Molim. Ovo je jedna jako dobra fora, moram ti kažem. Pa nisam rekao da je knjiga za mene. Da, pa rekla si da je knjiga za Maju. Za Maju. Ali ipak si pročitao. Da. Okay. To je džidanje. Šta pričate, ljudi? Pa nije knjiga za tebe, a pročitala si je, to je fora. To je loša fora, ali iz nekog razloga traje već 15 sekundu, ne znam zašto. Postoje sve bolje i bolje. Katastrofa i još najgore od svega da nisam ukapirala. Ufazno sam, šta ste rekla? Da, nisi zaboravila se kako se zove knjiga. Za koju Maju, precizirao tamo? Maja je njegova žena. A to je, ali njegova žena je? I moja žena isto Maja. A jedino ti nisi Maja. Ja vas molim da istog sekunda prekinete ovo. On je greškom, to treba da bude posveta. Napiša knjiga za Maja, ali to je greškom oštampano na koricama. Da.
Zašto morate da mi userete svaki put kada... Izvini, stvarno, ja sam se brecnuo na tebe jer si mi monolog usrala, a sad smo te baš... Pa ste vi meni usrali u život baš, kompletno. Baš smo te, baš... Kad krenu loše fore, teško je stati, ali evo, ćutimo. Dobro, znači, ovo je kao roman, međutim, potpuno je nekako defragmentizovan. I za razliku od nje... Šta više su kao, izvini, neke priče? To su, da, kratke priče, zapisi, zapažanja, slike iz detinjstva, sadašnjosti i tako dalje. Sviđa mi se, mislim, ja volim način u koji je Marko Tomaš duhovit i kako se čak i onako autoironično bavi samom formom, da i sam piše o tome, kao možda bi mogao sada malo da ozbiljim ovo sve. Probija četvrti zid. Probija četvrti zid, tako je. Možda bi mogao, ali nema razloga, kao i nastavit ću dalje. Mislim da je ovo jedan, ova knjiga odlična zbog toga što je jedan iskreni, duboki uvid u ono sopstvo, dušu i sve što njega čini. Koliko je sada ovo autobiografsko, ne znam, ali ako jeste... Super. Suočava se naravno sa bolešću majke, suočava se sa prošlošću, odrastanjem u Mostaru i drugim gradovima i suočava se sa odnosom sa svojom ženom, koja je uvek naziva ona u knjizi. I naravno suočava se sa svojim ličnim demonima, autodestruktivnim kao što su alkoholizam i narkomanija. I za razliku od njegovog prvog romana, meni je ovo mnogo više leglo i nadam se da će ova knjiga nekako biti njegov način da se možda suoči sa nekim stvarima, ako možemo da kažemo da se nekada umetnici kroz svoje stvaranje suočavaju sa nekim, ulazi sa problemom u koštac i rešavaju ih. Ja bih voljela da to ova knjiga bude za Marka. Mislim da ima puno nežnosti i ljubavi i toliko iskrenosti i ranjivosti koje on pokazao i u tome se negde, po meni, ogleda njegova veličina. Dakle, ne postoji, ne bih mogla da kažem da postoji jedan jasan narativ koji ide kroz knjigu, osim da se pominje put za Lisabon. Kako si opisala, bukvalno kao da si opisivala bilo koju knjigu Bekirma Seranovića, ima nekih sličnosti ili je samo meni tako zazvučalo? Pa, možda ima, mislim, ja nisam ja sam čitala možda dve knjige od Bekima, tako da ne mogu sad da kažem da poznajem celokupno njegovo... Pa to, on ima ukupno 4-5, nema on 50 knjiga. Da, ali da, naravno, mislim, na kraju dana Bekim ima Marko su bili prijatelji, tako da da, međutim ovde je nekako skakanje, on sa tebi kao da sad priča sve što ga je ikada zabolelo i baš sam vraćala ovde da nađem gde piše o tome da u tim kao momentima frustracije, da, odlučio sam formom podržavati traumu, kažu da je sjećanje kod traumatiziranih ljudi fragmentirano, tako se vada naš um trudi istisnuti traumatske iskustva iz životne celine. Tako i ovo su sve neki fragmenti, dakle, ti tu vidiš odnos sa majkom, odnos sa ženom, šta je bilo neka sjećanja kada je baba bila živa, deda, ali sve to nekako kad se sklopi, ti daje nekako uvid u dušu, ne znam kako bi bolje mogla da kažem. I zaista, mom senzibilitetu možda više leži ovako nešto, zato što je i smešno i bolno i puno nekih uvida o životu i razmišljanjima, pogledu na stvari. Zaista sam baš onako, mislim, posebno, ok, ja možda ja sam subjektivna jer mi je Marko i prijatelj, ali baš sam ponosna njega što je iznedrio ovako nešto iskreno i ogoljeno. Znači, nije isti stil, ajde kažemo, kao ova prva knjiga. Ne. Prva knjiga je roman koji sada prati neku ranju, ti imaš tu priču. Da. Ovde imaš fragmente, priče, slike, sećanja i stanja. Lepo. E, ja sam čitao novi roman Kristijana Novaka, Slučaj vlastite pogibelji ili pogibelji, ne znam kako bi se to... akcentovalo... Pogibelji. Knjiga je izašla kod nas jako sveže, posle nove godine. Ona je izašla u Hrvatskoj pre možda nekoliko meseci i dugo sam je očekivao, jer sam čuo još letos da je piše novu knjigu. Ne znam da ste čitali Novak, on je naši vršnjak, mislim da on tvoje, Viktore, godište. Je li on Crna mati zemlja? Crna mati zemlja mu je
prva knjiga koju on priznaje, on je napisao neku knjigu par godina ranije koju želi da zaboravi, tako da Crna mati zemlja mu je faktički prva knjiga. Da, to je ono što mi je sledeće za čitanje. To je fenomenalna knjiga, ja sam hteo njoj da pričam nekad, ali eto, preduhitrio me novom knjigom. Nakon toga je objavio knjigu Cigarina najlepši, koja je po mišljenju mnogih još bolja od Crne mati zemlje, a moram da priznam da je meni bolja Crna mati. Jer nekako... I Draganu. A ja sam Cigarina čitao u možda nekom pogrešnom trenutku, jer nekako knjigu, u drugoj polovini sam se malo pogubio. To je prosto neko prokletstvo koje vjerojatno svi imamo, da neka dobra knjiga dođe kod nas, do nas u nekom pogrešnom trenutku. Bio sam na nekom putovanju, možda nisam bio dovoljno ni fokusiran, tako da sam se malo grešio tu knjigu i možda se vratim ponovo. Ovo je knjiga koja ima nekih 315 strana, ja sam je pročitao za dva dana. Znači, druže, ti doslovno ništa ne radiš, sem što u moju odbranu, u moju odbranu nismo radili tih dana, deca mi nisu bila tu, a ja sam bio prehlađen, tako da nisam nigdje izašao dva dana. Aha, to je ovih dana kad se jako osobi još malo kući jer sam prehlađen. Znači, umre. Jeste, pa čitao sam knjigu, pa nisam gubio. Bio je prehlađen. Ja sam se spremao za naš podcast. Ali nije... Pa to je posao. To je moj posao, ali hoću da kažem, ja se sad hvalim kako ja brzo čitam, nego knjiga ne može se ostaviti. Imao sam osjećaj kad sam je čitao kao kad gledaš neku seriju i kad je bingeš protiv svoje volje. Sad sam teo da kažem da baš brzo si pročitao za dva dana, ali ti si zapravo samo to radio i jeo. Pa nešta, ajde reći zašto se brzo čita, zato što... Vidi malo i prored. Pola knjige je pisano u formi filmskog scenarija, tako da ima tih proreda malo, ono lik, dve tačke i ono kratki opisi, tako da nije to baš gusto kucano, ali... Sve jedno impresivno. Dramski tekst. Ali pola knjige, samo sad ću reći koji da je tako pisan. U svakom slučaju, nisam uopšte planirao da je čitam tako brzo, ali znaš, oni osjećaj kada, kako kad gledaš seriju... Izbinđovao si knjigu. Hoću da čitam još ovo poglavlje do kraja i da spavam, kao uf, kako je završeno, ajde još sledeće da pročitam i onda idem na spavanje, uf, gde sad da batalim i tako mic po mic, čitam ono sat, dva duže nego što sam planirao. Knjiga je stvarno sjajna je i mi pratimo, knjiga počinje zapravo tako što mi saznamo da se, i da inače, ko nije čitao Kristijana Novaka, svaka njegova knjiga se dešava ili cijelo ili delom u Međimurju, i ono što je njegov veliki kvalitet i novost, to je da u svim knjigama su dijalozi na njihovom dijalektu, što, koliko sam shvatio, da li niko nije radio u Hrvatskoj ili jako bio redak slučaj, što je s jedne strane jako poštujem, svaka čast, s druge strane iz ugla čitaoca, pogotovo iz Beograda koji nikad nije imao kontakt sa ljudima iz Međimurja, malo je frustrirajuće, jer ti dijalog je... Koliko je komplikovan? Pa to je neka mešavina, koliko sam shvatio, hrvatskog i slovenačkog, tako da njih ni u Zagrebu ne razumeju najbolje. To je naša zona Zamfira u stvari. Pa ja mislim da je još komplikovanije, čini mi se da je još komplikovanije, i tako da ovde je to malo frustrirajuće, kao i svim njegovim knjigama, što ti dijaloge kad čitaš, ti shvataš suštinu, ti razumeš poentu, ali ne možeš da baš svaku rečenicu i svaku repliku prevedeš od reči do reči. Dobro, možda baš to i što su. Ej, slažem se, ali nije mi sad, ja cenim to što on radi, ali meni bi bilo možda malo lakše da je to hrvatski, pa da razumijem svaku rečenicu, ali to je sad jedna sitnica, ali svaka mu čast što je ostao uporan i što neće da odustane od toga. Knjiga počinje tako što mi saznajemo da je jedan mlad policajac izvršio samoubistvo. I mi pratimo celu knjigu iz dva lika, iz lika njegovog starijeg brata Marlija, tako mu je nadimak, inače se kao zove Marko, koji je takođe policajac i inspektor, i jedna je profesorka u srednjoj školi. I sad, ta profesorka u srednjoj školi, da, i ova poglavlja koja su pisane iz ugla njegovog brata su pisane u formi filmskog scenarija, a ova su pisane iz njenog prvog lica, ona je tu narratorka. I knjiga počinje tako što ona sprema, ona između ostalog drži dramsku sekciju u srednjoj školi i ona hoće sa đacima, ona je mlada profesorka, puna entuzijazma, nju jako vole đaci i s njim ima neki dosta neformalan odnos, i ona hoće da oni spremaju Antigonu. Ali još uvek im ne kaže šta spremaju, i ona u želji da u tim nekim pripremama izazove kod njih razne emocije, traži i daje im neke vežbe koje oni nisu baš bog zna kako uradili, kako ona žela da u njima izazove taj pravu reakciju, i onda ona želeći da ih iznervira, kaže im, jeste vidjeli šta se desilo, pa evo jeste vidjeli šta je bilo juče, ubio se mladi policajac, imao je 20 ne znam koliko godina, sav njegov problem je nastao zato što je nekog tatinog sina koji je besnio na putu zaustavio i napisao mu je kaznu, i tu kreće njegov pakao, njega su šikanirali na poslu, mobbingovali, i taj tatin sin će ostati biti nevin, ja mu želim da ode da trune u zatvoru, i tu onako izbaci sebe mnogo možda emotivnije to nego što inače misli, u želji da izazove kod njih reakciju, ali problem nastaje tu jer jedna od tih devojaka,
devojčica, devojaka, zna porodica njena je prijatelj sa porodicom tog tatinog sina i ona zna tog klinca i ona kaže, ali to su budalaštine, on je divan čovjek, ja znam i njegove roditelje i njega, to su budalaštine. I tu kreće neka svađa između njih. Istovremeno pratimo njegovog brata koji je onako vrlo pravičan policajac, inspektor koji u startu, koji nije pričao sa svojim bratom par meseci i on prihvata da se njegov brat ubio, on je bio malo svojeglav, drugačiji od njega i nekako on u startu prihvata da je to samoubistvo i tragedija, ali njegov otac i njegova sestra veruju da to nije samoubistvo i oni mu kažu, ali ti ne znaš, vi niste bili u kontaktu mesecima, ti ne znaš šta se njemu dešavalo na poslu, šta su njemu radili, koliko su ga sabotirali, koliko je on otvorio Pandorinu kutiju time što je odlučio da napiše tu kaznu i šta se sve dalje dešavalo. Tako da pratimo i on vremenom počinje da sumnje da to nije baš tako kako deluje u prvi mah. I njihove priče se naravno i ta profesorka i on se susreću negdje, mi shvatamo u tokom knjige da se oni znaju i od ranije. Ali zanimljivo je što nekako, kako u startu se spominje ta Antigona, što i ovdje negdje to jeste light motiv, da zapravo ta motiv pojedinca koji se bori protiv sistema i koji žrtvuje sebe, koji dublje sve dublje i dublje tone, ali koji je svestan da hoće da zbog nekih svojih principa da ne odustane od te borbe, to je neka moralna dilema koju imaju i on i ona i oni oboje i ona na poslima sa velike probleme, ovi prete tužbom, on ima problem u školi sa direktorkom i to eskalira kao što i kod njega eskalira na poslu i to je zanimljivo kako otprilike i on i ona u nekom momentu mogu da progutaju i da se povuku i da kažu ok, ja ne mogu da se borim protiv svih ovih, ali oni i ona su dovoljno pravični, dovoljno tvrdoglavi da žele da nastave. Tako da je stvarno ovako jedna jako dobra knjiga, nemojte da vas uplaši njen gabarit, jako se brzo čita, možda vas uplaši njena cena, to je jedina moja primjedba što ova knjiga košta preko 2000 dinara, ali zaista vredi svaki dinar. Cool. Svaka čast. Dobro. Ja sam čitao opet francusku knjigu. Opa. zove se Frankofon. Da, Čedo Apokalipse. Pisala je... Evo, vraća se svojim... Virgin Independent, koja je autorka i Bemoa. To je isto ona radila. Jer znam za Bemoa. Ne znaš? Ne. Ne znam ni ja. Uje. Dobro, googlejte. Koliko nas je uvredio sada. Koliko je razočaran, ali toliko... Kao DM je bio. Da nam kaže. Ne. Da, toliko je razočaran da ne želi ni da nam kaže. Pa mislim, postoji film i bio je jako popularan. Kako se prevodi? Godina. Ne znam kako su ga preveli ovdje. Ja ga znam bukvalno po tom nazivu. U originalu si slušao? Nisam slušao, ali mislim, dosta je onako... Čak i ja koji, mislim, bio je ono, kao malo umetnički, jel? Čak i do mene došlo, tako da... Ne znam kako ste omašili to. Opet nas je uvredio. Ladu nam. Okej. Je li kultur fašista? Pogledaš jedan film na Mubiju i u fazonu si. Čime smo ovo zaslužili? Ovo sam mislio da je stvarno opšte mesto, mislim, ali vidim sad da nije okej. Nastavlja. I dalje nastavlja. Izviniš, one. Idem ja pogledam taj film. Vraćam se za 2 sata. Kako se zove još jedno, molim te mi reci. Bemoa, baj se moji. Se piše. Bemoa. Zvuči mi poznato, ali sad... Ma, sigurno ste negde čuli na letelima. A čekaj, čemu je to? Sad... Ne sjećam se ni ja sad više Ma, ajde, bleferaš onda kao... Ali, čekaj, što znači? Evo i Teodora googla. Googla i Teodora. Ma, niko, bre. A pa, to sam teo kažem. Znači, jebi me, jel to? Jel? Pa kako si... A, to je stari oni film. Ne, to je bilo prevedeno kao Kresni ime, čini mi se. Kresni ime. Kresni ime. To je to, pa to je to. Čekaj, taj film je star jedno 15 godina. Jeste, mature je to. Da. Nisam ja to gledala, ali... Ja sam čuo. Sjećam se da je Jugoslav neki fest je bio pre mnogo godine najavljivo taj film. A to jeste, dosta je to bilo hajpovano svoje vremeno isto, da. Tako da, mislim, ja sam... Sada malo manje razočaran ili dalje razočaran? Ne, mislim kad... Ja sam gledao taj film, evo priznam. Ne, samo sam bio u fazonu, pošto se ja toga sećam i imam u glavi, kao nemoguće da vi nemate, tako da, evo, samo je trebalo se... Šone, ti ja smo ovdje elita, ovi dvoji dalje ne kapiraju, čemu pričamo. Uglavnom. Zove se knjiga Čedo Apokalipse i prati priču, mislim na početku ti upoznaješ dve neke, tačnije prvo jednu, Lucy Toledo, ona je neka istražiteljka u nekoj detektivskoj agenciji poluraspaloj
I oni uglavnom imaju neke slučajeve gde nisu to baš neki preozbiljni slučajevi, obično se bave nestancima dece kad neko dete nestane i to najčešće budu deca koje nestanu tako što pobegnu od kuće iz nekog razloga. Oni su uglavnom se bavili takvim nekim slučajevima, međutim u nekom trenutku dobili su neki slučaj gde je nestala ćerka nekog poznatog francuskog pisca i on ima ženu koja je malo i maćeha, zapravo on se drugi put oženio, razvio se od njene majke, oženio se ponovo i kod njih je došla njihova baka, znači oni su jedna bogataška porodica, baka je aždaja i ono prosto ih je izdrilovala odmah tu na sastanku da oni moraju nju da nađu i ono naravno gađa parama i sve ostalo. I oni kreću u tu potragu, njoj se kasnije pridružuje jedna jako onako čudna detektivka i ona se bavi tim nekim poslom. To je, nemaju neki background u policijskoj kao nekoj praksi, ali ta recimo detektivka koja se njoj pridruži, Hijena je zovu. Žda je Hijena. Da, Žda je Hijena. Hijene zovu, ona je jako zeznuta i onako kasnije ćeš ti da saznaš kako je ona prosto stekla svu tu praksu koju ima i taj karakter koji je izgradila vremenom. Uglavnom one kreću da tragaju za tom devojkom Valentin i sve vreme, ona ima 15 godina i sve vreme ti autorka menja perspektivu, znači jedan deo priča iz perspektive ove Lucije detektivke, drugi deo saznaš iz perspektive ove Hijene, pa iz njene majke. Uglavnom, oni pretpostavljaju da ona pobegla u Barcelonu, to jest u Španiju, zato što se manje više oni su otkrili da je njena majka prava tamo i da je ona htela da upozna svoju majku. A devojka ima dosta nekih, inače problematična je jako, ima raznih nekih problema i u školi i sa drugim ljudima i onako odala se svim mogućim i nemogućim porocima i drogi i svačemo što je mogla da dođe trpa sve što stigne, da. Bukvalno, da. I onda je taj... Ali ne osuđujemo, samo konstatujemo. Taj nestanak njen je nekako bio logičan korak, nekako svi su očekivali da će da je nađu negde, jel, mrtvu, međutim to se nije desilo, saznali su da je u Barceloni i onda ove dve kreću da tragaju za njom, da probaju da je pronađu tamo. I to je onako u sve vreme zapravo onako kao neki krimić koji je nafilovan onako i nekim eksplicitnim momentima i humorom i cinizmom i kritikom, ne znam, i kapitalizma i levičara, desničara, prilično je britka ova autorka na različite teme koji god se dotakne, britka i generalno na teme vezane za francusko društvo danas, dotiče se raznih nekih, nisu realni likovi, realni događaji, ali vidiš da kritikuje, na primjer, ako kritikuje državu, to je Francuska danas, kad iznese neku kritiku. Vozi knjiga sve vreme, mislim, onako kao jedan krimić i poslednjih 50 strana dolazi to neko ono kao razrešenje gde ti zapravo očekuješ onako mnogo manje spektakularan kraj, da tako kažem, zato što je cela knjiga u tom nekom ono ritmu i onda u tih poslednjih 50 strana tako ludilo se izdešava da si ti u fazonu završiš knjigu i kao baš ti treba onako malo vremena da procesuiraš. To se sećam u onom filmu adaptacije sa Nicolas Cage-om, kako imaš taj savjet kad mu on hoće piše scenariju, kad mu samo kaže neki stari pisac, šokira ih na kraju. I koliko je to zapravo sjajno i u filmu i u seriji knjizi kad je takav kraj, kad te nešto baš... I zato je meni ovo priča True Detective bila prva sezona kao nije me kraj šokirao. Ovo je dosta neočekivano zato što ti zapravo saznaš da je ova devojka na svom tom, jel, putovanju, neću da otkrijem ništa što je ključno. Na tom svom nekom putovanju u Španiju ona je upoznala jednu osobu koja je dosta toga promenila u njoj samoj i to je na kraju i dovelo do tog ishoda.
uglavnom baš je onako ovaj, neočekivan, mi je potpuno kraj, naročito kad imaš u vidu ritam ono, cele knjige, ali definitivno knjiga mi je ono, osnovni utisak kad sam završio knjigu, bio sam fuzao u kako bih pogledao film sada ima. Mm. Znaš, baš je ono, baš je za film, zato što su likovi mnogo dobro razrađeni, svi su onako živopisni, svako je lepo su obrađeni karakteri, znaš, sa svakog si stekao baš lep utisak ono kakav je, svako ima neku svoju iščešenu priču i plus radnja koja je jako dobra i koja ono vozi i na kraju još taj kraj koji je onako baš bombastičan. Možda ima već, iz koje godine? Nema. Googlao sam, baš sam gledao da li postoji film i tražio sam da li postoji neke naznake da će možda da snime nešto, ali za sad nisam ništa našao. Tako da, pregovaraju. Baš je šteta da, mislim, dobra je knjiga, super je ono stvarno sa svake strane, još kad tako zakucaju tim dobrim krajem, ja to volim kad ne ostane baš nešto, ovaj, kad je kraj mlak, eto, to ne volim. Super, super. Muzika, ljudi. Aha, muzika. Muzika, ja sam od stvari koje vrede, čuo sam jednu mladu, novu autorku, relativno novu, Ena se zove, i konkretno neki album, odnosno EP koji je izbacila sa... To je ova ekipa koja ima neke veze sa Zicer Inkom. Aha. Summer Death se Dobro. Zove. Aha. Čuli ste za njih? Da. Okej, okay, to je ta ekipa. I ima nekog tog vajba i ima nekog vajba isto kao tam, recimo, taj neki fazon. Malo je Zoe. Jesi ti slušao Enu? Čuo sam neke pesme, mene malo vuče i na tu stranu. Kao da, vuče na tu stranu, a poslušao sam i neke ranije radove koji su mi onako, ne leže mi, više taj neki opet melos i ne znam nija šta, što me malo nervira. A sad ima neki album ili izbacila? Ovo je taj neki EP, ima pet pesama i one su mi skroz gotivne. Sad sam naravno zaboravio kako se zove album, sad ću da ga potražim. A znači pop je u suštini, jel? Peti element. Peti element, da, pop je. Pop je sa tim nekim primesama tog nekog novog, ne znam ja šta je sad, to nije hip-hop, ali da, taj neki bit. Da, znači recimo, da mi nisi otkrio ti, deca bi mi otkrilo u nekom trenutku, verovatno. Pa, verovatno, mada mi je čudno, mislim, ona već neko vreme ovaj, izbacuje neke stvari, vidim da je neka stvar od pre, recimo, 2-3 godine najpopularnija, ali kažem ti, meni to nešto nije leglo, ovo sad mi je... Baš onako dobro, baš mi je za preporuku. Ena, peti element, zajedno sa Summer Death. O, pa da je. Eto. Da je. Mogu sad ja, pošto imam dve stvari, pa da ja ne bih vezao monolog da podelim, jel okej, to je li me dozvoljavaš? Važi. Idols imaju nove tri pesme. Idoli, koji objavit će album sredinom februara. I ja to jedva čekam, ja ne znam koliko ste, Nenad je sigurno slušao Idols. Ja sam, da, mislim da sam pomenuo i kad je bio onaj prvi singl, ovaj, nedavno kad su objavili, da. Ovi si pričao o pesmi sa LCD Sound Systemom? Ne. Da, oni sad spremaju novi album i u pitanju je, band je iz Bristola, ali nije neki trip-hop, nego totalno drugi žanr, u pitanju je neki garažni rock, indie rock, post-punk, ne znam. Post-hardcore čak. Pa da, ima i toga malo. Da, na ovim ranijim albumima su bili malo žešći. Da, sad mi je zvuk, čini mi se da će se tebi više dopasti možda ovaj novi zvuk, pogotovo pesma Dancer na kojoj gostuje LCD Sound System, koja je potpuno fenomenalna. Uzeli su nešto najbolje od Idolsa i najbolje od LCD-a i spojili su to i ta pesma je fenomenalna. Izašla je sad nova pesma koja se zove Gift Horse, koja meni onako početak zvuči kao neka prljavija verzija Block Party-a koja dalje se nadograđuje, mnogo tvrđi i prljaviji zvuk. Pitanje je stvarno jedan sjajan bend i ja, ako postoje neki koncerti u regionu za koje mi je krivo što sam propustio, jedan je Arctic Monkeys na kom je ili savete bilo u Pulskoj areni, a drugi je na In Musicu pre neke 3 godine. Možda su istog dana nastupali Idols i Fountains DC i to su dva trenutno verovatno najbolja benda u tom nekom žanru koji su istog dana nastupali na 400 km od Beograda. Ja nemam pojma što je tamo, nisam otišao jer gledao sam neke nastupe, pogotovo Idols na nekim festivalima prošlog leta i pretprošlog, ono je spektakl. Da, jeste, mislim, meni je tu Talbot, toj pevač koji on zvuči kao da će da te nabode svakog sekunda. Da, tako, ta energija, zvuči, to nemaš često takvu energiju. A kad ga gledaš ovaj, u tim živim nastupima, onda bukvalno ti deluje kao ima tako neki poseban ples njegov i neke poze koje zauzima dok peva i bukvalno
vidiš da je kao lik koji bi mogao da te iznabada ono, u sekundi ako kažeš bilo šta pogrešno. Tako mi neka agresija ono izbije iz njega. Ne, koliko se ono živi, ja sam pričao o grupi Future Islands, njihov pevač i specifičan s tim što je žanovski potpuno drugačije. Ali da, on ima neki drugačiji ples, malo je više plesno. Ja, to je ples i nežnija muzika, ovo je agresivna muzika. A ovoga je performans više. Ali tebi je jasno da je ono što bi rekli fudbaleri, ono da je 110% u tome, da nema tu ni malo, ni jednog, ni jedne sekunde praznog hoda, tako da zaista mi je jako krivo što sam propustio tu šansu i nadam se, ako sad će izaći novi album, pritom stvarno ove tri pesme, ne zna se koja je bolja, nadam se da će nam doći, ako ne u Beograd, barem opet negde u region, jer to baš mislim da je spektakl gledati. Ima je jedan jako dobar nastup, ja nisam siguran da li je za Audio Tree. Čini mi se živi nastup nekih 20 minuta, pola sata, to neka pogledaju ljudi, mnogo je dobar nastup i tu se baš vidi i ta njegova energija. Da li oni Coachella ili ne znam na kom festivalu isto imaju nastup, je stvarno onako baš i spektakl. Ovo je studijski ono, znaš, kao tajni desk fazon, samo što je studio i tu dođu bendovi, sviraju, tako da baš je 20 minuta, pola sata bombona nastup. Tako da ne znam, te ako znaš neko ko ima veze recimo sa Arsenal Festom, ako možeš, evo, ako može neki spisak želje, nek dovedu Idols. Super je Keanu Reeves, sjajno, bravo momak, ali da, Idols. Da, ja ne znam kakvi su oni sad sa cenom samo, zato što su sad ono na vrhuncu, ono, ne znam da li su skupi. E, kad smo kod toga, jesi nam našla e-mail od Keanu Reevesa? Ili mobilni, ili nešto? keanu.reeves@yahoo.com. Kako taj čovjek nema ni Instagram nalog, nema ništa. Da, on kad je na Instagramu, on je Keanu Reels. Jo, Bože, izađi napolje! Molim te, ako bude došao u podcast, ne smeš tu foru da mu kažeš. Okej. Probat ću da se sudržim. I on kao John Wick izvedi pištolj i ubije ga. Ne mogu da istoriš. To bi bilo dobro za podcast, ne bi bilo dobro za mene. Što jesi ti ili sam slušala? Ovako, slušala sam par stvari. Prvo i osnovno, neka slavi ova kuća, stiže novi album Black Keys-a 5. aprila. I ja sam mnogo srećna. Čekaj, nisi ga slušala još? Kako da ga slušam kad izlazi 5. aprila? Što je sabotiraš odmah? Pa izašla je prva pesma. Ne, osim da kaže, možda bude bez veze. A, izašla je prva pesma. Prva pesma je dobra. Dobro, dobro, okej. I to je radio sa ovim Beckom, i Dan, i Patrick je Beck, još neki što se zove Dan Automator, šta god, ne znam. Ali mnogo nas rano ti izlazi. Kad izlazi? Polovinom aprila? 5. aprila. Pa, pazi, ovi izlaze polovinom februari, to je okej da te malo lože, tu je za mesec dana. Ostavi moj omljeni bend na miru. Oni to rade tako kako su smislili, to je super. Znači, krenuli su da snimaju reelseve da su kao duhoviti, pokušavaju da budu, znaš, kao sad su svesni mladi da sad da promovišu svoj album i kažu moramo da imamo reelseve za TikTok i tako to, međutim uopšte ne kapiraju da to ne mora da izgleda kao, to je high produkcija koji igrani film, jebo to otprilike nekim kuglanama, da. A dobro, meni je smešno, ne znam sad kakvi su pred kamerama, ali ja neću zaboraviti, meni je to jedan od najboljih gostovanja kad su bili kod Stevena Colbera, kad su tek postali toliko poznat bend, što vidiš dva potpuno smušena, stidljiva tipa, i to je smešno koliko oni ništa nisu znali da kažu i koliko je on tu bio prema njima dobar i topo i koliko on vidiš da izvlači neke reči iz njih i fora, oni su bili potpuno blokirani. Tako da ne znam kakvi su sada. Odlični. Jel jesu? Pa drago, ali su bili super i tako smušeni. Bogovi humora. Šalim se, da, izašla je ta jedna pesma Beautiful People, Stay High. Meni je ona cool, nekako je, imate neki refren, taj neki kao navijački, nekako gospel vibe, ne znam, imam potrebu kao sad svi horski da pevamo tu donicu, ne znam zašto. Ali... Zamišljam navijače koji su u gospel fazonu, znači kao... Shvatim što ćeš da kažeš, lepo si pisala, dobre pesme i dobre refren. Baš je Black Keys-ka pesma. Hvala ti što sam lepo pisala. Jeste, lepo si pisala. Da, i dalje se zamišljam huligane koji džuskaju kao gospod. U harinicama i kao... To bi vredilo vidjeti. Stay high. Da, ja sam stvarno mnogo, mnogo srećna, što podrazumeva da ne samo da izlazi novi album, nego zdravlje Bože, da kreći nova turneja, ljudi, kapirate. Gledala si pre 3 mjeseca. Jesam, ali ja njih toliko volim da bi mogla da ih gledam sutra, da mi kažu peške bi krenula da idem opet da ih gledam, zato što je to stvarno moj omiljeni, najomiljeniji band na ovome svetu, razumete? I mnogo sam srećna. Ne znam da li vam dovoljno prenosim moje uzbuđenje. Da, mislim da sam skapirao. A taj teaser, razumeš? Oni su nas prvo tizovali, oni su bili nešto, neki reels bio u fazonu kao... Da li imaš snage kao snimaš jedan album? Ja kad sam to čuo, bilo sam pozdrav... A
čekaj, beše, u tom nekom tizeru je onaj čovjek koji džuska u spotu Lonely Boy. Jeste, pitali ste šta radi. Da. Tako da, eto, to je velika vest, jedan single, ja kapiram, izaći još neki pre... Meni se sviđa ta nova tendencija, što nemaš više onih momenta da izađe album, pa onda imaš prvi spot ili par dana, nego što mnogi bendovi sada objave 2, 3, 4 pesme, već te nekako pripreme, pa onda ti ovo nije ti sve novo kad izađe album. Da, tako da, eto, to je super i kratko ću samo pomenem i Suki, moja kraljica ima novi album, Suki Butterhouse. Još smo pominjali. Oh my god, se zove pesma, oh my god. Suki, okay. Mi Suki. Suki. A Suki. Ne, pominjali smo, ti si je pominjala. Ja sam je pominjala. Ti si je pominjala prošli put, jel? Pre par meseci. Okej, važi. Jeste, tad sam je slušala i sad je izašao taj novi album, tako da, novi single, tako da slušam. Nenade, ti šta si slušao novo? Ja sam slušao jedino stvar, čini mi se, novo koje je izašlo da me zainteresovala, pošto je januar, ono, uvek mrzim januar, zato što nema muzike, svi kuliraju tada, ono, na odmoru su. I prošle su godišnje liste, ono, time sam se bavio posljednjih, ono, ne znam koliko dok nismo objavili na Playeru, možete čitati, stavit ćemo link. I pakovo sam još uvijek preslušao zapravo album iz 2023. koji su mi promakli i baš ima nenormalno mnogo albuma, zapravo tek sad skapiram koliko ih ima. Ali nećemo sad o tome. Band jedan, zapravo projekat je, ne znam koliko će da zaživi i da li će da opstane. Zove se Reckoning, naš je band, i objavili su pre nekog vremena jedan demo koji je bio onako prilično pristojan. Demo, da. A sad su objavili prvi EP, imaju nekih ono, 4 pesme, čini mi se, zove se This is War. I to je ekipa koja nije potpuno nova i nepoznata, iza tog benda stoji jedan čovjek koji je, da kažem, ono, poznat na hardcore sceni domaćoj srpskoj, zato što je imao još ranije taj jedan band koji je postojao onako skoro, mislim, 20 godina, nisam siguran, lupam sad, Tibija se zvao band. Bili su jako koncertno aktivni po 2000-te do 2010-te, 12-te, 13-te. Tog imena, ali se ne sjećam da sam ih gledao. Oni su, koliko se ja sećam, razišli su se, mislim, zvanično 2017. lupam, tako nešto, ali jako su bili zanimljiv band, zato što prvi put je jedan hardcore band kod nas, mislim, oni nisu hardcore čist kao što prve neke asocijacije koje ti padnu na hardcore, više imaju tu neku emo moment, i tom emo momentu je baš doprinosio ovaj Miloš Ćurčija koji sastoji iz ovog novog benda, zato što ima taj sjajan neki emotivni vokal. I tad su bili onako prilično zanimljivi na sceni, zato što su prvi možda bili band tog tipa koji imao dva vokala, imali su jedan grubi vokal i njega koji je pevao te klinove. A pritom, to su Bijesevi radili, Nenade. Da, samo što su oni bili... Kad kažeš ovaj grubi, misliš ovaj što se vrišti, dere se? Da. Okay. I bili su dosta progresivni za jedan hardcore band, stvarno je to onako... dok oni pevaju te svoje deonice, ispod toga se dešava milion stvari. Stvarno je bio je netipičan bend za našu scenu potpuno. I sad je Miloš pokrenuo jedan taj novi projekat i to je onako drugačije od Tibije dosta, i dosta je to sve onako utegnuto, produkcijski je jako dobro uređeno i pritom je i dalje to žestoka muzika, nije fazon Tibija, nego malo neki drugačiji stil. On peva i ima samo clean vokale, ima povremeno ubacite neke grublje, ali to je baš incident, imaju uglavnom samo cleanove i on je onako jako napredovo, čini mi se, u pevanju. Tako da imaju, za sad su objavili te neke 4 pesme, ne znam kad će album još uvek, ali baš su pesme, svaka je dobra i bukvalno da čujem benda, da ne znam da je naš, pomislio bih da je ono strani bend američki, jer potpuno uklapa se u tu neku scenu i priču koju furaju neki američki bendovi koji su, jel, planetarno popularni, a koji su u tom nekom fazonu.
Tako da eto, mislim, ono, ako volite žešće zvuk malo, a opet i da ima i stvarno dobrog pevanja, jer on je stvarno vrhunski je pevač, obratite pažnju na Reckoning. Super, super. Da, važi, važi. E, ja bih samo hteo da spomenem nešto što je potpuno drugačije od svih stvari o kojima sam pričao. Malo sam subjektivan. Znate svi za LP Duo. Mhm. I LP Duo čine Andrija i Sonja i sad obojih znam, mislim i svi, ali Andriju znam skoro celog života, mi smo iz istog kraja i igrali smo zajedno i basket i njegova majka mi predavala srpski, tako da sam ja LP Duo malo više pratio možda kad su nastali, mi je bilo zanimljivo i svi njegovi projekti, on kad je imao je sjajan band Ola Jorge koji su bili pre možda neki 15 godina, to isto bio jako zanimljiv projekat. Uglavnom Andrija je negdje u vreme korone objavio svoj solo album. Sad je zvanično promenio ime, nije Andrija Pavlović, nego Andy Pavlov, tako da je objavio album koji se zove Me and My Love on the Road to Honduras i to je, on je sam na klaviru i to je toliko jedna divna muzika, to je muzika koja te hipnotiše i on je imao pred Novu godinu, negde krajem decembra, imao je koncert na kom je predstavljao taj album u Domu omladine i to je bilo na takvo nestvarno iskustvo videti, pogotovo ja sam stvarno subjektivan, ja znam njega celog života, ja sam toliko bio srećen, ispunjen i ponosan kad vidim s kakvom strašću on to svira, kako on to svira i kako to zvuči, šta je on to sve iskomponovao, koliko je to kompleksna muzika, da zaista ti neko kad si laik poput mene i ti zamisliš čovjek svira sam klavir, kao možeš da zamisliš u kom to pravcu može da ide, ali na koji nivo to Andrija podiže, to je nešto što ja stvarno, i čak i ako sam taj album ja slušao ranije, a slušao sam ga više puta, kad vidiš uživo šta on radi, šta njegove ruke radi i kakav zvuk to proizvodi, to stvarno rastori mi je bio potpuno. Ja sam jedno 3 dana slušao taj album po ceo dan nakon toga i onda sam hteo da otkrim još nešto tog tipa i hteo sam da gledam šta će sad Spotify da mi ponudi i onda sam zloupotrebio to što čovjeka poznim i poslao mu poruku, rekao sam, slušaj Andrija, ovo tvoje super, ali daj mi još nešto ovog tipa, ne više verujem tebi nego Spotify algoritmu. I on mi je poslao nekoliko preporuka, uključujući to bio i Jan Tirsen, koga sam jedino znao od ranije, koji radi muziku za Amelie Poulain, koji isto ima sjajne neke kompozicije, ali ispričao je, najduže mi je pričao o jednom holandskom kompozitoru koji se zove Simeon ten Holt, koji je neki čuveni hol, sad ja i like prepričavam šta mi čovjek kaže, znači pravite se svi da znate o čemu pričam. Ne, da li još jako pametno. Pravimo se da si dobro izgovorio. Ne, ja u startu kažem da nemam pojma, za tog čovjeka sam saznao pre 20 dana. To je neki kultni holandski kompozitor koji je umro pre 10 godina, žive 80 i nešto i on je najviše stvarao 60-ih, 70-ih godina i rekao mi je kao, brati, pažnju, on mnogo toga je čovjek radio, ali neka ubedljivo najpoznatije njegovo delo se zove Canto Ostinato. To je, kaže, ima kultni status u Holandiji i on, zašto to pričam? Zato što je LP Duo već 2 puta nastupao u Amsterdamu, u rasprodatu. Imali su koncert pred 2.500 ljudi u nekom predivnom prostoru koji se zove koncert Hobo ili tako nešto, ne znam kako se to izgovara na holandskom. Sviruje ponovo to u aprilu mesecu. I rekao, aj baš da vidim kako to zvuči i ja to pustim, to je kompozicija koja traje preko sat vremena i u početku mi je delovalo dosta iritantno, jer ona se, onako strašno je repetitivna, ista melodija koja te melje i melje i melje, pa se onda posle 3. minuta malo podigne, pa se malo spusti, pa se malo nadogradi i u prvi mah sam pomislio, bože šta je ovo, uopšte nema tu nežnost, ono što sam ja očekivao, što je on recimo svirao. Ali što sam više slušao, ja sam postao bukvalno hipnotisan, ja sam to isto danima onda slušao i dešavalo mi se da legnem i da ne mogu da izbacim tu melodiju iz glave, jer to se ponavlja u nedogled, ali to tako se fino podiže i spušta i tako vodite evoluira. Vodite u trans. Vodite u neki trans da sam ja počeo da googlam, da vidim letove do Amsterdama, jer sam bio u fazonu, ako bih otišao do Amsterdama, kapira da bi mi Andrija valjda dao džabe kartu, valjda bi mi toliko mi ispoštovao, sam onda pomislio, čekaj bre, pa ajde čoveče, nemoj si baš toliki ludak, baš da ideš u Amsterdam da bi gledao LP Duo. Ali sad posle ovoga će morati. A ako nas neko od vas gleda u Holandiji, dakle, ne znam... Uglavno, ucenjuješ ortaka iz detinjstva preko popkasta, pa pozovi ga, druže, kaži, alo, daj mi jednu kartu, onako šmek šmekerski učeto, a ne ovde pred ovolikim auditorijumom da ucenješ. Ja bih više volao da uz ortaka koji svira u LP Duo imamo ortaka koji je u nekom vizeru. Ako bi mogao da mi neko da besplatnu kartu i za avion i za koncert, ja bih rado otišao, tako da je, shvatio sam da je baš sumanuto da ulazim u tu egzibiciju.
ali ko je u Holandiji ili blizu, evo imate 2-3 mjeseca, obratite pažnju, pritom i ta dvorana deluje čarobno i meni je toliko nekako puno srce, mislim, ja ne znam, baš to što si ti rekao malo pre za ovaj band, kad gledaš, ja kad sam gledao Andriju, kad pomisliš, bože, ovi čovjek je odavde, pritom ja ga znam, on iz kraja, ali da ga ne znam, kao koliko je to divno, jer ti shvatiš da on, da nastupi bilo gde u svetu, oni su nastupali u Carnegie Hallu i bili su na svim kontinentima, maltene, kad ti shvatiš da smo mi tu potpuno konkurentni, ne znam da li ljudi shvataju to što oni rade, na kom je to nivou i koliko to može prođe bilo gde i koliko mi je negde, sam baš ponosan kad pomislim da oni odu u srce Holandije i izvode najpoznatije delo nekog kultnog holandskog kompozitora i da treći put će svirati pred punom dvoranom Holanđana koji to gledaju, koji se kunu tu kompoziciju. Mislim. Tako da, za sve nas jadnike koje nećemo biti u Holandiji u aprilu. Ali ti hoćeš nakon ovog... Pa ne, jedino ako mi sad neko ponudi i smeštaj i kartu... Rasprodato je, a? Ne znam da li rasprodato, ali postoji... Sad štekaš i za smeštaj i za kartu. I za prevoz. Ja, ti nisi svesna koliko sam ja jadan. Znači, ti ne znaš koliko sam ja daleko spreman da idem. Ali, budeš li mi nekad rekao? Ovo tvoje žickanje karata po Instagramu je ništa. Pa čekaj, ti žickaš kartu koja je ono 500 kinti. Ja žickam kartu koja je baš košta par stotina evra da bih to imao čitavu egzibiciju. Ali, plus smešta i isto je skup u Amsterdamu. Iako će neko i da mi kuva lepo i, znaš, i da popim neko pivo, znaš, ali ne, dižem ruke, znači nemojte zaboraviti ovo, postoji utešna nagrada za sve nas jadnike koje nećemo biti u Holandiji. U maju mesecu u Beogradu LP Duo još dvojica Holanđana na 4 klavira izvode od ovog istog kompozitora. Da bude još bolje. Manje poznato delo, ali slušao sam ga jako dobro. Tako da ne znam kad je to, tako da ako mogu da imam neku besplatnu kartu, šalim se, kupujem kartu. Čak sad, ovo snijemo u petak, ovo se emituje u ponedeljak, u nedelju, znači između našeg snimanja i ovog emitovanja, Andrija ponovo svira u jednom kafiću na Vračaru i kupio sam 2 karte, tako da ne mislite da sam jadan. Bravo. Nisi toliko, okej. Okay. Dobro si nas izvozao na kraju. Jesam. Smo gotovi sa muzikom ili hoćeš neko nešto da kaže? Jesmo. Idemo onda na onu svaštaru. Svaštara. Ko šta ima da priloži? Viktor, imaš nešto iz svaštare? Imam dosta iz svaštare, dosta sam svaštario za razliku od toga što sam bio lenj po drugim pitanjima. Ali imam nekoliko, odnosno par nekih Instagram profila. Instagram, TikTok, šta ti ja znam, kratka forma je u pitanju. Jedan lik koji se zove Jason K. Pargin, ovo K mu je inicijal u sredini, to je lik koji je nekad davno pisao za Cracked. Znate sajt Cracked? Znamo, da. I tad je imao pseudonim, ako se ne varam, koji je bio David Wong, nebitno skroz, ali ja se sećam toga jer su mi ti njegovi tekstovi bili prilično dobri. Imao je jako neke dobra zapažanja i onda to je bila duga forma, uglavnom je imao neke jako duge članke. I ta ekipa sa Cracked je u nekom trenutku i napravila, čak napisala scenariju za neki film, što je isto onako mala digresija sada. I film se zove John Dies at the End, John umire na kraju. I imate ga sad, slučajno sam naleteo, znači ovo se sve slučajno poklopilo, naleteo sam na jednom od ovih filmskih kanala, pogledajte ga, nije neko remek delo, ima status kultnog filma zato što je to ekipa sa Cracked-a i napravili su ga uz pomoć nekog malog budžeta, što se i vidi u filmu, i tako dalje, sve je otišlo u scenariju, a ništa na režiju i na glumu, otprilike, to je poenta neka filma, teli su kao ortaci da naprave film i tako je ispalo kad ortaci prave film, nije baš najsrećnije. Dobro, Clerks je film koji su pravili ortaci kultnije. Pa da, jeste, i nizak budžet i sve da, je to tačno, ali nekako drugačije. Možda su ortaci iz Clerksa talentovanije od ovih ortaka iz Cracked-a. Pa to je definitivno, ili je negde na nekom drugom nivou pukao film, ali nebitno je. Uglavnom, fast forward napred na današnju godinu, znači Cracked više ne postoji u tom obliku. Ne znam ja koliko ekipa se promenilo tada od ekipa koji pišu. Ja sam baš otišao da pogledam Cracked danas i bukvalno nema nikakve veze sa nekadašnjim Crackedom. Pa oni su nešto lutali dosta. Oni su imali fazu gde su imali neke grafičke samo... Kao da su, ne napišeš članak, nego ceo članak staviš u neki poster, sve su tako delili tekstove, čudno je bilo sve. Jesu, u nekom trenutku su imali fazu gde su samo liste imali, 10 najglupljih, ne znam nija čega, pa su onda imali fazu gde su imali, što je meni bila prilično okej faza, sa video nekim prilozima, gde ortaci sede bukvalno ovako u krug, njih četvoro i pričaju jako brzo o filmovima, kao mi, sada samo malo
bolje. Ovaj, bez uvrede, bez uvrede. I uglavnom, sad je neka skroz deseta faza. Uglavnom, ovog lika sam slučajno otkrio na Instagramu, ne znam ja kako mi je iskočio. I bukvalno mu u nazivu piše autor romana John Dies at the End, pošto je to prvo bio roman pa onda film. Uglavnom, ta njegova kratka forma je toliko dobra, ta njegova zapažanja oko nekih stvari koje su onako najobičnije, ali on ti objasni recimo istoriju tih stvari ili zašto te stvari nisu tako obične kao što jesu ili zašto se nešto desilo baš na taj način, pa ide u istoriju, pa malo u psihologiju, malo u filozofiju i tako dalje. Odličan mi je, nije ništa revolucionarno u stilu na koji on to priča, znači to je bukvalno njegova glava, klasičan TikTok nalog, njegova glava koja ti nešto objašnjava i iza njega se dešava to što ti objašnjava i on ti pokazuje, jeli, ovo je ovde, ovo je ovde. Primer ću navesti samo, mit je da zečevi vole šargarepu, pa sad zašto je nastao taj mit od Duška do Guška koji je tako prepoznatljiv je sa šargarepom, a zašto Duško do Guško ima šargarepu? Zato što imitira, da li sam dobro zapamtio sada, recimo Hemfrija Bogarta iz nekog filma koji u nekoj sceni gricka šargarepu. Film uopšte nije poznat i niko ne zna za taj film sada, ali je Duško do Guško uzeo misleći da će taj film biti ne znam nija koliko popularan i uzeo je da gricka šargarepu. Duško do Guško je postao popularan i popularizovao, da. I sad svi misle da zečevi vole šargarepu. Mislim, jadni zečevi. Pa da, zapravo zečevi, to isto samo njega saznao, ne mogu mnogo da pojedu šargarepu jer je previše slatka za njih i mogu da umru ako pojedu previše. Tako da, eto. Kibote, koliko godina mi ugrožavamo zečeve? Pa ne mi, nego Duško do Guško. Da, zečevi ovako uživo, mislim, pravi zečevi više vole kupus da jedu. Da, i da čupkaju neku travu, znaš, da. Oni su ti kao neke ovce. Da, uopšte nije nešto brze što je repa, ono što im prvo daš. Eto. To je jedan nalog, Jason K. Pargin. Okačit ćemo dole. A, na Instagramu ga ima. Ja ga pratim na Instagramu, pošto nemam TikTok, izgleda da je veći na TikToku, kao što su stvari uglavnom većina. K? Pargin. Jel ga našla? Jesam. Dobro. Možemo dalje. Možemo dalje. Ovo je stand-up komičarka jedna, koja je sad iskočila mi zato što ljudi šeruju neku njenu priču o Jeffreyu Epsteinu. Britanska je komičarka i zove se Michelle de Svarte, ako sam dobro izgovorio. Šta da ti okrenem? Nju da vidiš kako izgleda. Evo je ovde, kovrđava ova kosa. Ona je neka meleskinja, rekao bih, i tako nešto. Ne znam koliko sad ima godina, ali kad je bila mlada, bila je model, to jest manekenka, pardon, model. I uglavnom priča tu priču iz mladosti njene, kad je imala eto, neki slučajni susret sa Jeffreyem Epsteinom i sad kao... Kao i svaka lepa devojka, vrat. Pa kao i svaka lepa i mlada devojka, da. To je isto, ja mislim, ključno kod njega. I sad taj deo jeste dobar u njenom stand-upu. Ja sad pokušavam da nađem ceo taj stand-up, zato što sam posle otišao na njen profil i da vidim ostale stvari koje je izbacivala. Bukvalno svaki taj Reels je dobar. To mi se baš retko dešava da odem kod nekog stand-up komičara, sad svi kače to i sa tekstom, subtitlovima i tako dalje. Nije svaki dobar. Kod nje je svaki od ovih koje je izbacila vrlo smešan. I ono što mi je super, što nisu muško-ženski odnosi, što se često dešava kod komičarki, da pričaju o lošem dejtu, da pričaju o bivšima, da pričaju o ne znam nija čemu, to me malo smara iskreno. Ona nema to, nego ima neke, recimo onako životne teme, porez, kako je to bilo kad je bila manekinka i tako dalje. Da ne nabrajam sada, ali hoću da nađem taj stand-up specijal ceo, iz koga je ovaj deo sa Epsteinom i ne mogu da ga nađem. A nema ga ni na torrentima. Pa ne, nisam ga još tražio na torrentima. On je, moralno je sve okej, on je tražio, ako ne nađe, što je plan B? To mi je poslednja nada. Izgleda da je na onom BBC playeru, znaš da oni ga zaštite nekim svojim. Moraš da si u Engleskoj pa da gledaš ili tako nešto, nisam to još uspio da provalim. To samo VPN promeniš. Uglavnom, strava, da, verovatno. Strava mi je ona, baš mi je nekako super otkriće. Tebi će se svideti, ja mislim. Može, pošalje mi se u njenu. Da, dobro. Hoću. Cool. Eto, to je to. I jedna, onako, ajde da završim sa ovim.
Pogledao sam slučajno na nekom od ovih opet filmskih kanala Simpsonove. Dobro. I moram da kažem, nevjerovatno da sam i ja gledao, ja sam shvatio kako plaćam ovaj Disney Plus, da tu imam 35 sezona i ja znam da to postoji dalje, da. Ali nisam gledao Simpsons jedno 15 godina. I pogledao sam prvu epizodu novog serijala, super su. Oni da, kidaju. Oni, dalje, kidaju da, i... oni i dalje kidaju i ja ne znam, mislim, sigurno ima publiku čim je i dalje tu. Izlaze nove epizode. Da, 35 sezona je sada. Ne svake nedelje, ali svak, ne znam koliko traje sezona u godini, ali kao svake godine oni izbace lupom sada 20 epizoda. No, ja, da, ja zakačim, pošto mi često ovaj TV radi, ono, prebacimo često na ovaj Fox koji je sad star ili kako se zove, i tu recimo puštaju ove novije sezone, ne, možda ne baš ove nove, ali tipa od pre dve godine ili godinu dana, i to je i dalje kao sve kvalitetno. Ja sam se iskreno smejao. Ako ostanem da odgledam epizodu, smejem se. Ja sam pogledao jednu i stvarno sam se smejao, baš sam pomislio koliko su prljaviji nego što su bili, koliko vidi se uticaj i South Parka, vjerojatno, i Rick and Morty, vjerojatno sam shvatio da je publika sada treba ipak malo dati još nekog dodatnog sadržaja u odnosu na onom iz 90-te, ali sjajni su, baš su sjajni. Tako da eto, preporuka ako niste čuli za Simpsonu. Ali, ali dobro, ja uopšte nisam znala da to i dalje ide, ja sam mislila. Pa eto vidiš, da, ti nisi znala, možda još neko ne ja zna. Ja sam znao da ide, ali me nije zanimao kao ok, znam šta su Simpsoni, da, to je onako straight, to je danas malo možda prevaziđeno, šta smo među vremenu otkrili, ali ne, oni se menjaju i baš ima... Da, da. Ima neka scena, ne znam, posljednji, prva epizoda posljednjeg serijala, nešto, Homer i Marge treba da imaju seks, njemu ne može da se digne, i onda ga ona pita, u čemu je problem, diđi u Han Solo, i kao pokažemo, i kao, wow, čekaj, ovo se ne bi desilo u Simpsonima 90. Diđi u Han Solo. Da, tako da menjaju se Simpsoni, stvarno, baš sam prijetno iznenađen. Ja čak nisam ni pomislio da su postali lame ili tako nešto, nego me samo u nekom trenutku neka stvar koja traje toliko dugo, ne možeš non stop da je gledaš. Ja ne znam kakva osoba treba da budeš da non svake sezone gledaš. Viktor, ali možda naš podcast bude trajao još 10-15 godina. E, pa to sam teo da kažem. Da li ćemo u jednom trenutku to biti mi koji... Ne. Što, pa čekaj, ne bi volela da trajamo 30 godina. Morat ćemo da počnemo da psujemo. Volela bi... Samo će biti masnije fore, da. Da. Ne, o tome, to je baš zanimljiva tema. U smislu kao, naravno da to nisu verovatno isti ljudi koji gledaju Simpsonove kao što su ih gledali pre pa 30 godina. Pa nisu ni pisci, verovatno, mislim, kao mnogi su prošli. Mnogi sigurno, su umrli. Mnogi su i umrli, da, da. Ne znam, od starosti. Ne, od starosti. Ovaj... Vidim suze u očima imaš pa. Zevnula sam. Super ti priča, zevam, nastavi. Nije, zevnula sam, samo izvinjam se. Zanimljivo je to kako neke stvari, iako znaš da su dobre, ali ne možeš više da ih gledaš. Samo se vjerojatno zasitiš malo. Ali čega se zasitiš ako je do jaja? To je ono što mi je zanimljivo. I to je poruka našim gledocima, nemojte da se zasitite. Mi ćemo se menjati, bit ćemo još luđi. Ma nema veze, i oni se menjaju, i oni su još luđi, i opet ti ne možeš, zato što znaš da su to Simpsonovi i kao... Ali dobro, hvala Bogu, mi nismo žuti. Zasitiš se forme. Znaš šta, ja ne mogu da zamislim da baš imamo 35. sezonu našeg podcasta. Mislim, tako da nemamo tu brigu. Pa dobro, ali ajde recimo 35 sezona radimo nešto kao news, ajde tako da kažemo. Bilo šta, menjamo dobro, se ljudi, mi. Dobro, ljudi, 10 godina radite hologram. 24 minuta, šta? Radimo, pa, pa znam, ali skoro... nije zanimljivo. Sigurno nije ista publika sad, 24 minuta pa kao nije. Što je bilo pre 10 godina. Zato hoću kažem, možemo da radimo i 10 ali godina podcaste. Ali 24 minuta nije isto sad i 2013. Tako da su se i Simpsoni menjali. Ma to, ali to sve vreme hoću da vam kažem. Nema veze što su se menjali i mi se menjamo. News danas nije isti kao news dobro, pre 13 godina. Nije. Sve se menja. Ti hoćeš da kažeš zašto bi ljudi samo digli ruke od nečega nakon 5-10 godina ako je to i dalje dobro? Da, to je jedna stvar, a druga stvar, kada mi shvatimo da dokle ćemo više s ovim? Kao, jer Simpsonovi očigledno nemaju taj problem. Pa Simpsonovi dokle ljudi gledaju? Pa da, ali sigurno ih ne gleda isti broj ljudi kao pre. Ne gleda ih isti ljudi, ali možda ih veliki broj ljudi i dalje gleda. Ne, gleda ih manje ljudi. Razumeš, menja se grupa, ali broj je sličan. Ne, a moguće da je broj duplo manji, ali da je taj broj dalje vrlo prihvatljiv, da to bude ekonomski održivo i da oni traju. Dobro, a i ako je njima lepo da to rade...
Da, pritom ne moraš da ti... Ja bih rekao po novim epizodama da jesi. Da, ali ti ne moraš da budeš u vrhuncu 30 godina, možda ti budeš u zonu, pa da. Kao i bendovi, ja sam pokidao 95. Naravno. Ali sad i dalje sviram i super mijem publiku. Ali i dalje puni arene na Staroslavu. Dobro, rešili ste mi neke dileme koje sam imao. Znači, nastavljamo do 35 sezona. Tako je, gruva. 32, 33, ne moram baš 35. Da, dobro, da ne preterujem. Imaš ti nešto na svaštaru? Ajde, ja ću pomenem, najzad sam završio ovaj strip koji sam pomenuo u jednom podcastu, tizovao sam Robocop, to je neki omnibus Franka Millera, ima nekoliko epizoda, u njemu ima 400 strana, znači baš treba da se čita. Inače, ima ga na jednoj aplikaciji koju sam nedavno isprobao, Comixology se zvala, a sad je to Kindle app. Ono, rebrandirali su je, to je Amazonovo inače, i imaš ono kao neku pretplatu, platiš mislim da nešto oko $5 i to imaš za tih $5 pristup njihovoj biblioteci stripova, gde ima i od ovih superheroja pa do mangi, ono, bukvalno svega i svačega ima. I završio sam taj strip i stvarno je odličan, zato što nekoliko različitih stripova zapravo ima u tom jednom, to su različiti stilovi i neko ko hoće da se upozna kao sa Robocopom, ko nije nikad, na primjer, gledao film ili čitao bilo šta vezano za njega, baš iz ovog omnibusa može da skapira koja je priča, ko je on, kako je postao to što jeste, a i malo je onako, mislim, bar mene je nostalgija odradila prilično kad sam se vratio na Robocop, pa posle 100 godina, mislim da nisam od 90-ih kad su izašli oni filmovi, su 90-ih izašli filmovi. Možda čak i 80-ih i neke prvi. Da, ali ajde, 90-ih sam ih gledao. Tako da me baš i malo nostalgija to odradila, podsjetio sam se kako je to zapravo, mislim, iako ti malo delo je kao sama postavka banalno kao policajac robot, delo je onako malo klinački, zapravo priča uopšte nije klinačka, prilično je ozbiljne, ima neke ozbiljne dileme i pitanja koje otvara i naročito danas kada pričamo i o veštačkoj inteligenciji, tim stvarima malo posmatraš stvari iz druge perspektive. Tako da, eto, to je nešto što sam Plus su filmovi, ako se sećam, mislim, sećam se, zašto su jako upečatljivi, bili vrlo krvavi i vrlo... I mračni. Mračni, da, i vrlo je ono distopija koja... Jeste, da. Kad si klinac ne kapiraš je tako, tek kasnije kad pogledaš wow, šta sam ja gledao kao sa 10 godina. Jeste, ali to nekako drugim očima posmatraš kad si klinac, valjda samo izvučeš ono što možeš da procesuiraš, ali kad pogledaš zapravo to je stvarno mračne priče. I ovde je jako, ovde ne samo što su mračne, film, koliko se sećam, nije toliko, kako bih rekao, satiričan. Jeste. Ili se ja ne sećam. Jeste, ali film je satiričan, baš što ti kažem. Ovi stripovi konkretno, baš su ono, satira je na maks. Da. Svi su Sećate se reklame koja je kao zaštita za vaša kola. Reklama koja je zaštita za vaša kola, to je da je lopu kao uspe da uđe unutra i uspe da obije auto, ali u trenutku kada upali, ne prepozna ga auto i onda ga ubije strujom da, auto. To je super zaštita za vaša kola, lik koji ispada spržen iz kola i kao samo ga sklone odatle, kao eto, to je... Jeste, da, i ovde imaš gomilu tih stvari, isto kao kako se reklamiraju neki proizvodi, pa kao neke potpuno sumanute stvari, kao tipa koji podrazumevaju da neko nastrada ili da ga ubio, ili kao da očiste neki kvart od nekih, kako bih rekao, ovih siromaha ili nešto, to se reklamira kao usluga, znaš, koju možda... ono da platiš. Kupiš, da. Ja sad setio sa digresije kad kažeš reklame, sećate one najluđe, možda jedna od luđih reklama 90-ih, sad nije lako reći koja je najluđa, mislim da je PGP imao tu kampanju protiv piraterije. Aha. I onda su nešto imali kao dijalog gde kao dolazi muž kući, kao kupio sam kasetu, kao to je kao original, samo je mnogo jeftinija, i on pušta kasetu i eksplodira. Ali to su uzeli scenu iz Smrtonosnog oružja, da li Kec ili Dvojke, kad je na WC šolji Danny Glover i kada eksplodira i WC šolja izleti iz zgrade. I onda su taj kadar nalepili na reklamu da njemu zbog piratske kasete eksplodira WC šolja. A pravim da taj kadar nisu platili. Mislim da nisu platili. Oni su reklamirali protiv, pravili reklamu protiv piratske
piraterije, tako što su ukrali iz holivudskog filma deo. Ukrali su deo, da. To je, da. Ja moram kažem da sam kupovao razne piratske kasete da mi nikad nije WC šolja eksplodirala kad sam pustio kasetu. Strava. Da, RoboCop je vrlo, vrlo mračan, vrlo satiričan. Sećam se isto dela kada predstavljaju nove modele robota koji su svi neuspešni, od kojih jedan... Svaki failuje, ali svaki failuje na različit način. Jedan izađe, prvo pobije sve naučnike oko sebe i onda na kraju ubije sebe. To je kao, ok, idemo sljedeći model. Da, najbolje što su oni došli je ovaj jedan od kojeg dobar je i jako je agresivan, ali ne mogu da ga kontrolišu nikako. Ovaj, da. To je najveći uspeh. Tako da, mislim, ovaj strip je stvarno sa te strane zaokružena priča, ko hoće se upozna i stvarno sa tim ono, RoboCop univerzumom i tim celim distopijskim svetom, jer stvarno jeste ovde nekako ta, čini mi se, možda ja to sad zapravo samo više kapiram, ali ta satira je baš onako odvrnuta na maks, što mi se sad u ovom momentu baš sviđa. Ja sam mislila da ćete vi da spomenete, mogu ja da kažem, ali vi ste napravili lep video sa jedne izložbe pre nekoliko dana. Da, možemo i to da pomenemo. Da, možemo da kažemo da smo svi smo bili. Imali smo baš jednu veliku čast da smo bili izloženi nekoliko nedelja i bili smo da jednog velikog triptiha na jednoj jako dobroj žurci gde je bila super ekipa, tu su bili i Travolta i Nick Cave i Marina Abramović. Jim Jarmusch, Wim Wenders, koga sam Nikola sve? Tesla. Nikola Tesla, da. Bruce Willis. Da, onda tu od neke gradske ekipe, tu ljudi koji... Marko Nastić. Da. Koji je pored Nika Keva. A, da, jeste. Ali to sve nije toliko bitno, koliko je bitno da smo mi bili na toj žurci. Da. Čekaj, znači, to je slika Jelene Jelače. Mm-hmm. Sad sam zaboravio opet na engleskom kako the se... The truth is wrapped in darkness. Tako, na primjer. Shaped. The truth is shaped in darkness. Dobri smo i nismo još izlapili. Jeste, a u suštini... slika je kao žurka pred smak sveta. Da, otprilike šta bi ona spasila da ima prilike prilikom smaka sveta. I hvala... To si ti iskonstruisao, je li to, a? Ne, ona je meni... Kad sam... Koga bih ja ubila kad bi morali... Kad smo bili na izložbi, da, to se na to svodi kao šta bih ja ponela odavde s ove planete. Jo, pa hvala, sad sam dodatno nekako... Mislim, znala sam da je to, ali... I meni je super, što super je pogodila naše likove jer ti jedeš. Na žurci, pa da, ti si odmah pored cateringa i trpaš sve u tanjer. Da, da, da. Jeste. A dobro, verovatno da podeliš svima nama, eto. Okay. Verovatno. Jer je smak sveta, pa treba da imaš hranu. Jer volim da delim čak i kada ćemo umreti svakog trenutka. Mislim da su ljudi koji su na žurci potpuno nesvesni smaka sveta. Koliko sam ja protumačio, a dobro, možda ja ne umem da tumačim umetnost. U svakom slučaju, strava je slika, ja znam te njene slike, ovo nije prva njena takva slika da ima milion likova, ona je s tim počela 2005. ili tako, znači skoro 20 godina radi takvu vrstu arta. I baš mi je drago da smo se našli na jednoj... Pa ne, stvarno znači je velika čast. Znači da smo mi sada neki kao... Neki ljudi. Evo što kaže kustoskinja Ksenija, inače osnivačica galerije X Vitaminu, koju možete da... U stvari, mislim da sad... Mislim da ne može više. Kada ovo snijemo, mislim da je danas... Da, slika inače posle Beograda ide u Pariz. Tamo će da bude izložena. Mi ćemo u Parizu. Ksenija kaže, delo predstavlja Jelenin svet, njenu alternativu Noevoj barci. Svaka poruka, uključujući umetničku kolekciju, njoj je lično vredna. Kakav je svet u plamenu? Kada je svet u plamenu, šta je najvažnije? To su ljudi koje volite. Znači, to je veliki, veliki pozdrav. Stvarno smo polaskani. Jesmo, stvarno. I ja baš super sa plavim očima. Neverovatno je koliko detalje na toj slici. To je, mislim, mi smo stajali tamo onako prilično vremena i dalje kao da odeš ponovo i da gledaš i da... Svaki put bi vidio nešto novo. Svaki put bi otkrio nešto novo i neki novi detalj i... E pa mi smo uzeli print tako da ćemo negde da ga uramimo. Da, bit će okačen uskoro. Strava. Ja sam ga zaboravio da ga donesem. Moći ćemo da gledamo, da. Da analiziramo. Super. Je li imaš ti nešto preporučiš? E pa, imam, mogu i sledeći put, ali ajde sad. Kakav entuzijazam. Da, nešto, izvinite nešto, da li mi je pao pritisak, ali baš sam... gledala sam snimke Ricky Gervaisa koji vodi Golden Globes. Zašto? Zato što sam pre toga gledala njegov stand-up poslednji koji je izašao i zove se Armageddon, je li tako? Je li Armageddon poslednji? Ima Armageddon, ne znam li poslednji. Da, ja isto mislim da je možda izbacio još jedan. Ali nisam siguran, nema veze. Super Nature pa Armageddon, moguće da je tako, da.
Tako je, mislim da da i on je sad kao pokidao sa tim... A čekaj, to je ovaj stand-up koji mu navodno Netflix nešto nije reklamirao? Ne, mislim, ne samo da Netflix nije, jeste bre, on je prvi, sve moguće kao rekorde oborio. Ali vidio sam neki naslov kako nešto Netflix sabotira, neki njegov stand-up i da je on zbunjen zašto sad njega sabotiraju. Ne, to nisam videla, baš ga pratim svud redom. Okay. I bog zna kako je pokupio i nagrada i sve to, tako da, znate ko je još dobio nagradu, a preporučili smo taj Baby J, ovaj, John Mulaney. A, ok. I on je isto dobio za onaj... After rehab, stand-up. Da, ja stvarno mislim da je to jedan od boljih stand-upova koje sam gledala i mnogo, mnogo smešan i poučen nekako. Tako da ako neko nije gledao, a interesuje ga, Baby J se zove, John Mulaney. Što se tiče Ricky Gervaisa, mislim, sviđa mi se zato što kao gotivim Ricky generalno. Ali da, sviđa mi se ta ugao koji je imao da otvori temu te woke kulture i toga koliko smo kao kultura postali osetljivi na reči, kao kako značenje reči prosto nekada i sada nema istu težinu i kako sada to sve percipiramo. Nisam nešto oduvana u odnosu na to kako je pre imao, to smo čak, mislim, i ti i ja da, pričali. Da, ja sam počeo i čak nisam mogao do kraja da gledam, jer mi je bio previše objašnjavajući na neki, kako bih rekao, prvoloptaški način. Mm. Ne znam. Meni se ne sviđa, mada sad nisam ga toliko pažljivo gledao, nisam toliki fan Ricky Gervais, ali sam vidio da u nekim stand-upima ima taj moment da izvuče neki tweet o sebi i onda pročita šta je neko njemu napisao, što se neko uvredio, pa onda se sprda s tim. Nekako mi to, ne znam, suviše mi je lako, nađeš neku laku metu nekog anonimnog twitteraša kao evo zapravo u čemu je fora. Pa ne, možda su nas razmazili ovi ostali, tipa Dave Chappelle ili ne znam ja ko. Pa dobro, ali koji... Dave Chappelle isto, mislim, ima sukob sa trans scenom i onda kao napravi stand-up, baš sam sad gledala i njega, znači napravi stand-up, to mu je ovaj prethodni, ovaj novi nije baš toliko u tom fazonu, ali napravi stand-up da bi se referisao na sve što je rekao pre, da bi odgovorio ovima koji su umeđu vremenu rekli šta su rekli. Da, malo muze previše tu temu, to je isto i kod njega mi zasmetalo. Pa meni je generalno, izvini, kad smo kod lakih meta, ta vokal kultura, to sad svi počeli da komentarišu i da baziraju stand-upove na tome, to je baš laka meta. Moguće da je trend koji će da prođe u nekom trenutku. Videli su ali... da to prolazi i da postoji publika koja kao dobro reaguje na to i onda kao ajde. Ne, vidi se da je ovo, kako bih rekla, vidi se da jeste ovo odrađena, dobro odrađena tezga, barem je ja to tako percipiram, znači ne mislim da je ovo najbolji stand-up, ali dalje njegov loš stand-up je i dalje odličan u odnosu na stand-upove koji postoje. Ne znam. Moguće, ali isto tako i mislim da su nas neki drugi razmazili, da ovaj sad prepoznaješ da je odrađivanje, to jest da je muženje toga, te lažne kontroverze. Muženje momentuma, jer je popularni nego ikad. Ja bi samo se nadovezao, upravo baš sam se pitao dok si pričao ovo i kad smo pričali o Simpsonima, zašto i ja gledam po sebi kako nešto što je dobro, zaboravim i onda se vratim i ja sam se vratio poslednjih nekoliko dana na slušanje radija BBC Six. I ja sam jedno mesecima slušao taj radio pre 4-5 godina i on je najbolja radio stanica na kojoj sam ikad naišao. I ja sam iz ne znam kog razloga potpuno zaboravio. Izgubio sam tu naviku da slušam jer kao evo Spotify, evo podcast je neki i kao radim neke druge stvari. I sad sam instalirao aplikacije na tabletu, na telefonu i poslednjih par dana sam slušao i stvarno ogromna preporuka, to je toliko dobar radio, pritom je super kod njih što i sve emisije oni okače i onda možeš da ih narednih ne znam koliko, čak mislim mesec dana, možeš da se vraćaš i da ih slušaš kao podcaste i da ih pauziraš i da ih nastaviš gde si stao i velike, mislim, stvarno ima sjajnih tu emisija i zavisi šta volite od muzike, vidjet ćete šta vam odgovara. Svako ponedeljka popodne Steve Lamack, njihov neki čuveni radijski voditelj, DJ koji od početka 90-ih prati britansku scenu, on ima sjajnu emisiju, a ono što je moj najveći favorit, to ide svake subote, mislim u 7 uveče, zove se The Craig Charles Funk and Soul Show. Mislim, funky soul, onaj izvorni funky soul je neki žanr koji sam otkrio
U nekim kasnim 20-im mislim da sam shvatio prvi put koliko to volim kad sam pogledao onaj film Soul Kitchen, Fatiha Kina. Tad sam ja volio neke te pesme, ali sam tek kroz taj film shvatio koliko ta muzika meni prija i od tada sam gledao da istražujem i šta sam već, šta je sve do mene dolazilo, a ova emisija traje 3 sata, ide svake subote i to je toliko dobro, još ja rekao sam tempirao posljednje dve nedelje, dan kasnije dok kuvam, pustim to onako u pozadini, spremam nešto tu u kuhinji, perem sudove, šta god, fenomenalna muzika, tako da je to velika preporuka za ovu radiostanicu. E pa onda, Mare, za tebe imam još jedan Instagram profil da ti preporučim, možda ga već i pratiš, evo sad ću da pogledam. Somewhere Soul. Ne pratim, zapratit ću. Lik koji preporučuje uglavnom soul, funk, R&B i tako tu muziku i prilično je dobar u tome. Ja sam mu ukrao par preporuka koje sam ovde prodao kao svoje. Bože, razmišljam, slušam te sad kao koje si ti Instagram stranice zapratio. Ja sam pre 2 dana zapratila Instagram stranicu koja ti daje tipove kako da lepo ukrasiš PowerPoint prezentaciju. Pa nije to loše. Ja sam u nekom trenutku pratio neke Photoshop. Ali se mnogo lepše ukrašava PowerPoint prezentacija koji neki dobar funk i soul slušaš. Ne, ja sam sigurno. Da li pratite one Instagram stranice koje čiste? Oh, jo, ne pratim, ali obožavam to, da gledam. Maja je jedno vreme pratila te naloge, ne samo na Instagramu, nego i na ovaj TikToku. Preporučuju ti neki put sredstvo za čišćenje to, nečega, da. Kade ili lupa. A volite ono kad peru tepihe, pa kao da. Kad onaj crni, pa ono nekoliko... Zašto je to toliko popularno? Ja sam pao sad s Marsa, ne znam uopšte šta pričate. Pa dobro, imaš te neke... Lik koji sređuje svoj stan i ti, to je naravno iseckano tako da ti to vidiš sve za minut, šta je sve sredio, što je trajalo satima sigurno, ali to je sve što vidiš. To spada... Vidiš ga kako usisava tepih, kako zateže posteljinu, kako čisti prozor, kako... Naš. Jako mire. To spada, ali... spada u one satisfying video. Da. Da, a da, ovo da. Čak za, za pranje tepiha, znači imaš samo kadar ovako na nekom ogromnom prostoru gde se peru inače tepisi, donesu crn tepih i onda on na kraju postane na ga peru vodom, pa ga pa onda peru. Punjaju, pa sapunjaju, pa ispiraju, onda, pa... A što ovaj tepih servis Ružić ne dođe na tu ideju onda ako ljudi vole da ja gledaju? Ja apelujem na tepih servis. To ima milione pregleda. Ja bi volala kad bi me tepih servis Ružić pozvao da ja malo peru. Mene to toliko daleko umirujuće. Ne mogu da vam mogu... Ono čekaj, besplatna radna snaga. Naravno da može da volim. Tom Sawyer, Tom Sawyer. Ali zato što ti tu sve imaš aparature, nema tu Miki Saginjene uopšte, znači ti se vreme, ako prvo... Kao gospođa. Kao gospođa. Znači, prvo ga puštaš vodom, pa onda ovo sapunjaš, pa onda opet onim, imaš neku motku u kojem ovako... A čekaj, ja nema više ono prečke da, i lupaš kao naši roditelji nema, što su radili. Ne, kako je to bilo ne, pre... Ne, možeš to da radiš ako te loži. Ima jedno vreme su bili jako popularni oni videi gde imaju neke one prese razne industrijske i onda pa ono puca. Spljeskavaju razne stvari ono, i presuju ih. I, ovaj, a to mi je destruktivno, seku, to mi se sapun. Ne sviđa. Nije, mene isto deluje umirujuće. Kad gledaš neko vreme, ovaj, bude ono... A čekaj, onda kad uzmu sapun pa ga malkice izrezbali i onda ga seku i onako rasprši tako se je, sapun. Da. Uglavnom... To je isto satisfying, da. Da, prilično zabrinjavajuće zvuči ovako kad pričam. Ali znaš što je još satisfying? Naš podcast koji privodimo kraju. Hvala Bogu. Ja ne znam, je li ovo najduži podcast? Pa to uvek kažeš, znači bukvalno svaki to podcast završava. Da... Dobro, izvini, ali ja mogu to svaki podcast kažem. Jel najduži? Reci, molim te, trajimo preko 3 sata. Ne. Ne. Ništa, pola sata, šta ste još čitali, ljudi? E bre, pao je mrak, moramo da idemo. Ajmo, moramo ajmo, da krećemo, ljudi. Ajmo, hvala vam vidimo puno. Se, ljudi, za 2 nedelje. Vidimo se, hvala za... na čao. Podršci, čao. Čao, čao.